Skype adresa snaga.naroda 361 5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan, dobrodošli u Srbiju, zemlju čuda i u ovoj novoj kalendarskoj 2015. godini, da se ne zeznem, negde sam rekla 1915. pa videh još neki su sličan lapsus napravili, ali kako god. Možda, što ono kažu jezik, već je pravo, neko je govorio 1914. mislim, neko vreme koje otprilike podseća na neko nedoba, da tako kažem, ali, bože moj, navikli smo na svašta, pa navići ćemo i na ovu 2015. valjda. Sa iščekivanjem 2016. kad kažu bit će bolje, osetit ćemo taj boljitak. Jesi da je bio plan neki za 2014. ali eto, šta dve godine gore dole, ko preživi pričat će. Aleksandra Arsović prisutna, Dragana Kukrić takođe. Da, jel, čim progovorim, normalno sam prisutna, ali dobro. Nadam se da ste imali prilike da malo odmarate od svakodnevnih, da kažem, čudnih zbivanja na našoj političkoj sceni, jer pretpostavljam da su i oni odmarali za novu godinu, ne samo da su odmarali što se tiče dočeka 2015. po kalendaru, nego je činjenica da će odmarati i u narednim periodima ili ti periodu, barem što se tiče javnih službenika, ako se ne varam, tek tamo neki od 19. kaže rade, ne pre. Pa u tom smislu ne čudi ova odluka vezano za nove propise i cene kada je u pitanju Bus Plus, moram da ga pomenem i u ovoj godini jer ne odustajem od nepravde, izborit ćemo se negde na kraju za neka svoja prava. I u tom smislu, ako se ne varam, a ne varam se, od 1. februara će, kaže, nastupiti ta nova pravila. Danas u prepodnevnim satima sam videla, bar što se tiče KCN-a, da su i o tome govorili, da je bio čak i direktor direkcije za gradski saobraćaj, mislim da je i on nešto govorio na tu temu. Olakšali su, kaže, penzionerima, može neko umesto njih da ponese taj ček i ne mora, kaže, oni da se muče. Zašto? Jer oni razumeju penzionere u smislu da su oni najlojalniji građani po pitanju plaćanja. Pa šta će ljudi ne razumeju da se sistem promenio žestoko i oni su duboko uvereni da država i dalje stoji iza njih, ne razumevajući da to što se sukobljavaju sa svakodnevnim stvarima u smislu preživljavanja je upravo zato što im država sedi na vratu. Ali, bože moj, ima, vreme je pred nama, radi za nas, naučit ćemo i to, eventualno uradili su sve da što pre eliminišu penzionere, pa u tom smislu kada prevagne neki drugi broj, onda ćemo moći da kažemo, e sad stanite malo, braći i prijatelji, ukoliko uopšte tako možemo da ih nazovemo. Kako bilo da bilo, zanimljive stvari su se dešavale i u periodu koji je iza nas. Ono što smo mogli da vidimo, ako se dobro sećam, 1. januar mislim da je bio u pitanju, kada su najavili upravo nove snabdevače ili kako ih već zovu, one gde ćemo moći da kupujemo električnu energiju. Znači, moći ćemo, za Boga, da biramo kod koje privatne firme ćemo se snabdevati električnom energijom. To je ono što im je prošlo. Dok su se ljudi zabavljali uz prvu Pink i toj sličnoj varijanti televizija, o tome je nešto što me ponukalo danas na razmišljenje, a eto, volila bih i upravo sa vama da prodiskutujem na tu temu, ko ima prilike da uključi bilo koju od naših televizija sa nacionalnom frekvencijom za novogodišnje praznike, mogao je upravo tu da vidi strašnu sliku koja govori u prilog tome da je sve stalo, pa čak i muzika. Jer ako pogledate, recimo, meni je bar bilo interesantno, to sam uspela da obratim pažnju, da upravo sve isti likovi su pevali naravno na jednoj, drugoj, trećoj, petoj televiziji, nebitno je, sve je to suštinski ona čuvena grand produkcija, samo što su jedni ostali dobri i sa ovim Mitrovićem, drugi ne znam tamo sa kim, kako obrni okreni, gledali smo iste likove u smislu tih pevača. Ali ono što je interesantno,
Izbor muzike svake godine, osim što je promenjen redosled pesama, je uvijek isti. I u tom smislu možete da čujete isključivo i samo staru muziku. Ja, eto, koliko sam se trudila i vrtila te kanale, onako naizmenično, probala sam da čujem neki taj takozvani novi hit, zbog čega je ta grand produkcija toliko važna, i to ne čuh. Što govori u prilog tome da oni nemaju apsolutno nikakav kvalitet i da se to normalno ne plasira u novogodišnje noći. Znači, mogli ste da čujete, ne znam, trubače, tamburice i eventualno stare hitove Tozovca, Tome Zdravkovića i dobro, eventualno onog Šabana Šaulića, kako god. Znači, te neke, što bi se reklo, ono, dok se još koliko toliko vodilo računa o nekom kvalitetu, pa i u okviru narodne muzike, i u tom smislu ste mogli samo tu vrstu muzike da slušate, ali je interesantno da se sve svelo upravo na to, hleba i igara, to smo imali prilike da vidimo, dok sa druge strane su, eto, usvajali neke nove zakone, tako da, eto, radujemo se, moći ćemo da biramo ko će više da nas odere kad je u pitanju električna energija. Eto, to su, recimo, neke teme koje su mene zaintrigirale i volela bih, kažem, upravo ovako zajedno da prodiskutujemo, kao što na kraju uvek to i radimo. Sa druge strane, red je, kao što se nalaže, da vam poželim sve najbolje u ovoj novoj 2015. godini. Što ono kažu, zdravlja, jeli, nekog sreće, ljubavi, a ovo ostalo će doći. Ja bih dodala tu im po neku kintu da se nađe, valja se, jer nekako smo došli dotle da sve moramo da kupimo, uključujući i zdravlje. Pa, eto, da ne bi morali da visimo, jel, bar za to neka kinta nek se nađe, neće da se baci, potrošit će se valjano, ali neka bude za neke dobre, zanimljive stvari, a ne za zdravlje, neka ga ima od Boga, pa kako god. Čitala sam jednu zanimljivu priču, onako, znate već kako to ide oko praznika, što Nove godine, što Božića, kako bi, kaže, žena otvara vrata, neko je kuca, jel? Kaže, tri starca, jedan onako u invalidskim kolicima, svi su normalno odrpani, jadni, pocepani na hladnoći, pitaju da li mogu da dobiju hranu, žena se sažali, naravno pozove ih unutra, međutim oni pitaju da li je suprug tu, kaže, nije, sačekat će dok on dođe. Dolazi suprug, ona ih izveštava o tome, poziva ih sada da uđu, oni kažu, može li samo jedan. Ti moraš da izabereš. Da bi razumela šta biraš, ja sam bogatstvo, drugi kaže ja sam uspeh, treći kaže ja sam ljubav. Žena ode da se posavetuje sa mužem, on kaže koji si cuga, pa pusti bogatstvo čoveče, ako je na novu godinu, jeli, dobro će nam doći u narednoj. Žena se tu ne slaže sa njim, pa kaže ja bi možda pre ovaj uspeh, jer uz uspeh ide i bogatstvo. Međutim, njihova trogodišnja ćerka traži ljubav, jer voli tatu i mamu. I oni poslušaju dete, normalno je ono što bi rekla s anđelima zbori. Kad su pozvali ljubav da uđe, uđeš i ova dvojica, kaže, jer samo sa ljubavlju mogu i oni. E, to je recimo lepa novogodišnja priča, bar se meni dopala. Ljiljana nam je tu, kaže, zdravo dete, uopšte nisam gledala RTS i komp, ni jedan kanal. Svaka čast. Dušan Snagaši, danas opet nema gneva Srbije, ja više uopšte ne mogu da ispratim ove nove programske šeme. Kaže, molim vas, stavite na sajt detaljnu tačnu programsku šemu kad budete mogli. Dušane, ovo nisu programske šeme koje će trajati, znači ovo je sad samo u okviru ovih praznika i u tom smislu razumem zašto si ovo rekao i izvinjavam se naravno, ali koliko sam informisana, a potrudit ću se do kraja današnjeg dana dobijem tačne informacije. Milan bi trebalo da radi i sutra, i preko sutra, i nakon sutra. To je ono što imam informacije, a da li je sve u prepodnevnim terminima, to ne znam i to moram da proverim. Eto, to je za gnev Srbije. Dušane, svaka čast na podršci. Ja ću mu Milanu svakako preneti, on u ostalom pretpostavljam i zna. Ljiljana pita za Milanče, je li dobro, kako mu je, vidi, čim se on dobrovoljno javlja da sedi u studiju bolje, do duše čudno se smeje, onako uz sve poštapanje, jer su rebra malo načeta, ali dobro je, drži se, ne da Mila na sebe, kakvi tamo posla. U nastavku programa
pored svih čestitki i lepih želja koje ćemo sigurno jedno drugom izreći, eto, volao bih, kažem, malo da prodiskutujemo i na tu temu. Pored pada morala, haosa, ludila i opšteg činjenja zla u našoj zemlji, kako tumačite to što više ne postoji ni jedna kvalitetna narodna pesma u novije vreme proizvedena, a da bi, recimo, nešto lepo rekla ovom narodu? Da ne bi bilo kritike odmah na početku, znaš, u ovoj novoj, jel, kalendarskoj, kao, evo, napravila si pauzu, ne znam koliko, ajde odmah reku da krenemo u tu priču. Rekoh na samom početku, zanimljivo mi je bilo upravo koliko izostaje kvalitet i u samoj muzici kad možemo da slušamo barem onom što su nam ponudili. I to nije neki izbor, da se razumemo, i bilo je tu mnogo bolje muzike koju su možda mogli da plasiraju, ali kako god, bar je bolja od one koju inače plasiraju. Vratili smo se, jel, na neko drugo vreme. Da li je to sad nostalgija i žal za nekim tim možda boljim vremenima, pa bar kroz muziku za novu godinu da ljude ono primiri, ili zaista nedostaje kvalitetne muzike? Nažalost, svesni smo činjenice da to nedostaje, ali šta to govori u prilog tome onda da suštinski u stvari mi više nemamo toliko kreativnih ljudi koji bi stvarali nešto za neke buduće generacije. Ljiljana, evo, kaže, škola mi je nula, književnost nula, slikarstvo bez idejnosti, muzika sačuvaj Bože, kaže, i to je deo programa zatupljivanja naroda, to jest mladeži. A tu je i moj dragi prijatelj Mića, da, pa drago mi je da se, evo, odmah nalazimo na početku, jel? Kaže, omoliću, fino, vi došli. E, baš nam je drago. Kaže, sve najbolje u ovoj novoj godini, a i sledećih 6 decenija od spoljnog saradnika. Živ mi bio takođe. Kaže, ali nešto sam i načuo za ove praznike, gledajući ove naše jadne političare. Šta je poltron? Poltron je osoba koja nekome napiše govor, pa kada ga ovaj čita, on sedi i pomno sluša. Super, poltron je osoba koja nekome napiše govor, pa kada ga ovaj čita, on sedi i pomno sluša i hvata beleške. E, kod nas je onda puno super poltrona, mogu ti reći, dobro je fora. A ovo je, kaže, scena iz jedne prodavnice, prodavačica se žali drugarici, eh, kaže, nisam više lepa kao što sam nekad bila, kaže, otkud ti to? Pa muškarci su počeli da broje sitniš kad im vraćam kusur. Dobar je. Evo, Petronijević, pozdrav iz ledenog Detroita, ovde je -14, opa, znači lepo, hladno, kao kod nas negde za novu godinu. Kaže, hvala Bogu, ne gledamo Pink i slično, danas je Tucin dan i spremamo se za Badnji dan i Božić, sve vas pozdravljam i želim vam sve najbolje, Dušan Petronijević, veliki, veliki pozdrav, drago mi je da su pripreme za Božić u toku, što je negde i normalno. E sad, da, to mi je još jedna zanimljiva stvar koja je nekako privukla pažnju, to je čuvena priča o Deda Mrazu ili Svetom Nikoli. Pa sad mi, a imali smo mi nekad i nešto što se zvalo Božić Bata. Pa zanimljivo mi je da ipak nekako Deda Mraz nosi primat, čini mi se da je to ovako udarna stvar, barem kad prošetate recimo tržnim centrima u Beogradu, ne možete videti ništa drugo do Deda Mraza i okićene jelke. Kad je i koliko je važno nama ta, postala u stvari ta okićena jelka, pošto mi se čini nekako da to ne čini, nego prosto nije u našem duhu i nekako mnogo lepše i toplije izgleda ono kad je u pitanju, kad se poređa slama ili badnjak kad se unese u kuću, bar ja što pamtim kao dete, mnogo sam volela da prespavam kod babe i normalno uz smederevac da džaram onu vatru upravo sa badnjekom i normalno, zna se već kao dete šta mi je bilo interesantno, koliko varnica, toliko parica, jel? Ali kako god, to su bile neke lepe, slatke stvari, voleli smo to i odisalo je nekom toplinom. Ovo
nažalost, odiše isključivo potrošačkom korpom u smislu šta si dobio za novu godinu. Nema druženja, nema porodičnog slavlja, mnogo toga izostaje i to je nešto što je takođe uzelo maha odavno, ali sada nekako prosto postaje zabrinjavajuće, čini mi se da mi kolektivno počinjemo da zaboravljamo to nešto što je u našem biću, a to je upravo porodica. Ljiljana mi šalje nešto zanimljivo, jel? Da, kurir što je objavio, u nesreći ili troje, siručadi, kaže, deca za vas nema paketića, jer vam je otac poginuo. Ovo je sudbina troje male dece, čiji tata je poginuo u Rembasu, ostavili su ih bez paketića. Kada je majka objasnila da su dečica ostala bez paketića, sindikalac je rekao da je majka bezobrazna. E, sada će da naprave presedan i daće im paketić za Božić. Što se toga tiče, dobro si me podsjetila, pa gledali smo i one tužne paketiće koje je Vulin obezbedio, jel tako, za decu sa posebnim potrebama. To je tek bilo tužno, ali mislim da su oni odavno izgubili predstavu o realnosti i stvarnosti i da se oni mnogo ne pitaju baš sa mozgom, tako da i ova priča oko ovih paketića zaista jeste tužna, ali više ne očekujem, evo, Ljiljana kaže bes, pa jeste, ali ja i ne očekujem nekakvu reakciju, da budem iskrena, jer za mnoge stvari za koje sam očekivala da će izazvati reakciju kod ljudi, to se jednostavno nije desilo. A čisto da pojasnim još jednu stvar, evo, upravo dok sam dolazila ovamo, gledala sam jednu scenu koja mi je privukla pažnju. Hitna pomoć je upalila rotaciju i pokušava da uhvati polukružno, da prođe na očiglednu stranu gde je bila neophodna. Pešaci su prelazili ulicu i niko nije stao da propusti hitnu pomoć. Što u stvari samo govori u prilog tome koliko smo postali bezosećajni jednostavno. Nekad se to nije dovodilo u pitanje, znači nije morala čak ni sirena, znači dovoljno je to, vidiš hitnu pomoć pa ćeš da oslobodiš puta, ne ako je rotacija upaljena ili ako još zvučnu signalizaciju daje. Ali iz nekog razloga ljudi su mnogi i ne vide, pravo da kažem, situaciju oko sebe zato što su totalno shrvani svojim problemima, a sa druge strane ima ih koji su jednostavno toliko išibani u životu da su postali krajnje bezosećajni i tako se i ponašaju. Ako se ne vrti oko njih, onda nemaju šta ni da dodaju. Evo, Ljiljana kaže, a da, na B92 sedi Devenport i objašnjava nam šta smo dobro, a šta loše uradili. Trenutno, kaže, da, postali smo bezosećajni. Pa, rekoh, da, nažalost. Ja se uvek uz te neke priče nadam da će i nova godina doneti neke bolje trenutke, ali evo, do sad se pokazalo da sam se nešto baš loše nadala. Ali dobro, neću da budem pesimista, iskreno se nadam ove godine da ćemo gledati neku malo bolju priču, a to će biti ukoliko ne budemo gledali neke od ovih potrošenih likova koji su nam evo i sad zapoprili varijantu, ko što pomenuh na samom početku, dok su ljudi slavili ili eventualno gledali na koji način da dočekaju tu novu godinu. Oni su usvojili nekakve nove odredbe, zakone i tome slično i od sad pa nadalje u budući imat ćemo privatne firme kod kojih ćemo moći da se snabdevamo električnom energijom, jel, dali su nam mogućnosti izbora. E pa dakle, znači, došlo mi je da vrištim od muke. Kakav crni izbor, znači ako budu nasvirali cene pa se budu takmičili kao recimo što su to radili i čine još uvek mobilni operateri, jeli, tek tu možemo da vidimo kakva je to sprdnja. E sad, samo malo ovde, nešto mi je pobrkano, nisam sigurna da li je ovo od juče poruka ili danas, pa eto, pošto mi je izašlo kao da je sada, evo, zamolit ću odbor, Cecko, ali tako nešto je nik, pa da mi ponovi poruku ukoliko je sadašnja. Da, evo, Ljiljana kaže, neće, ćero, žao je i meni, doneti ništa novo, jel? Pa,
u suštini ostaje da se nadamo. Mislim, ako ništa drugo, možda nećemo dugo gledati ove, s obzirom da se najavljaju nekakvi mogući izbori, ili bar očekuju, ne znam, neke prevremene izbore, to se šuška, ali nema još zvanično priče o tome, mada i ova priča oko rekonstrukcije vlade, rebalansi budžeta i ostale stvari svakako mogu da ukažu na neke promene. Mada, dobro je primetio upravo Danilo Tvrdišić kad je gostovao ovde u onoj emisiji koju smo Dijana i ja radile pred Novu godinu, kada je obratio pažnju na jednu ključnu rečenicu koju je izgovorio Aleksandar Vučić, pa kada je rekao dok je Putin bio u poseti, kaže, dok sam ja premijer ove vlade, Srbija neće uvoditi sankcije Rusiji. I to je ta ključna rečenica koja sve objašnjava. Jer može da bude premijer neke druge vlade koja već može da uvede sankcije Rusiji i da promeni potpuno neke pravce Srbije koje bi eventualno mogli da budu drugačiji. Kažem, ukoliko narod negde se trgne pa krene malo ozbiljnije da razmišlja o svojoj budućnosti, a pogotovo ako je u rukama ovakvih likova koji su, nažalost, i dalje na čelu naše države. Vladimir je poslao mail, kaže snagašima da vam godina bude lepa i da ne bude napredna. Šta ćemo sad? Evo, zbog naprednjaka izgubit ćemo pojam o tome šta znači biti napredan. E, zaista, ljudi, zanima me sad normalno kako ko proveo tu noć i gde je ko boravio, to je privatna stvar, ali koliko ste i da li ste zaista obratili pažnju na ono što se inače plasiralo, ne samo na Pinku i Prvoj i što se muzike tiče, nego generalno u našem novogodišnjem programu. I još jedna zanimljiva stvar, koliko je važno nama, a koliko bi to možda mediji trebali da razumeju, da ukoliko se sprema upravo pravoslavni Božić, što će reći naš i naša nova godina koja je na redu, kako je moguće da na našim televizijama upravo pre taj Božić gledamo filmove o Deda Mrazu. Mislim, ja volim te filmove, da se ne lažemo, ja stvarno volim, zašto su oni uvek topli, onako neka zanimljiva ta pričica, sve je idealno, sneg pada, svima je lepo, ali kako bilo da bilo, to nije deo naše kulture, nije deo naše tradicije i naša deca prosto više ne znaju koga treba da očekuju za Božić. Znači, za naš Božić možda dođe Božić Bata, a ne Deda Mraz, ali dobro, to je ono što, evo, očigledno imaju zadatak da nam plasiraju. Još jedna zanimljiva stvar koju sam mogla da primetim, to je da je kod Kesića, ako se ne varam, u njegovom specijalu, neko od gostiju ili kako god rekao, nije u pitanju Srbija, nego region. To se tako sad kaže. Što u stvari govori u prilogu onome što smo davno ovde negde zajedno zaključili, da ne samo što smo okupirana zemlja, nego očigledno i zemlja koja treba da nestane i da postane samo region. Balkanski region, pretpostavljam, bez Srbije koja je ucrtana na karti. Dobro veče. Dobar dan, dobro. Može i dobar dan, ajte. Pa ja želim svaki dan dobar dan, puno optimizma, a novu godinu ću da vam čestitam 14. januara. Dosad sam ovu 31. i 14. a ove godine samo 14. ću da obeležim, tako da ću i da iskoristim tada i da svima čestitam novu godinu u tom vremenu. Dobro. Nadam se da mi ne... Da se u redu. Ma naravno, ne, uopšte, kako slavi, ja nemam nikakav problem sa tim, da. Pa, šta da vam kažem, ovo jeste prevara za električnu struju, tako da ja ostaću tamo gde smo i da sad bila, mislim, da me oni vorte i da me pravi budala, mislim. Ne pa da mi napame da samo sebi još zakomplikujem, ko zna kakve su im se namere. Ne verujem ništa, a vola bih da ispliva pravda, nepravda, da narod vidi svu tu nepravdu i da nekako otklonimo. A Slavice, vidi li narod nepravdu?
Šta mislite? Pa vidi, ali čuti, znate šta, ja isto nekad sam se ljutila, ali znate, ako je postala diktatura, ako je narod, ako progovori i ubija trpan u zatvor i šta ja znam, pa morali su da ćute. Znate, a što sad ćute? Ko ih sad trpa u zatvor? Pa i ja sam baš mislila da nema nikome, mislim, čula sam juče da je, da je ipak još uvijek ih stavljaju po zatvorima i tuku i tako. Mm-hmm. Tako da, znači, ne znam, mislim, imamo vlast, snaga naroda, ja slušam još Radio Beograd, jedan drugi, 202, inače, televizija me se baš ne ide. Mislim, mm-hmm. to je takva, to treba jednostavno baciti u kontejneri, a radio, kažem vas, internet, snaga naroda i ovaj Radio Beograd, ništa, ove druge ne, mm-hmm. Indeks, šta znam, BDS, nema šta, jednostavno neću da im dozvolim da me zaglupšu i da mi prave budala. Razumem, ako ne mogu da im kažem, kao što upozorim kod vas snaga naroda, onda neću da ih slušam. Ne mogu oni za meni, da oni znaju šta je bolje za mene, da mi oni kažu, da ja nemam pravo da, da pozvam i da kažem nije to tako. Sve u ime naroda, znaš. Mm-hmm. Donosi se zakon u ime naroda, donosi se pravila sva, ma mukam. A ovo su zabrali paketiće, oni su odavno izgubili ljudskost i zdrav razum. Mm-hmm. Tu nema šta da se komentariš, to je van svake, pa ovo samo čovjek može da se zgrane i da se zgrozi, da kaže sram vas bilo, ne ljudi. A jedno pitanje je samo da niste slučajno greškom neku od onih torti koji, evo ovo vest koju plasiraju, ove buđave torte koje su prodavali sa te deponije, da nije slučajno zabasala negde u vaš kraj? Ma to su poličari u Kragovcu kupili. Ne, meni ne pada mi na pamet ni da ovaj, zna se da torta ne košta 50 dinara. Ma jasno. Tako. A poličarima oni kupe sve što im se najde pri ruci. Tako da većina njih izgrabila te torte, jer oni imaju da podmire svoju kuću, pa neki, mnogi imaju ljubavnice, njihova deca, pa znate, treba puno torti, puno paketića, puno para, samo njima treba. A bojim se samo da nije neko zgrabio te torte pa uvaljivao u neke paketiće, mislim, to ne bi to vam kažem, puno paketića, jer njih, za, znate šta, kad je ishrano, pa znate sami da mi ne, nismo sa nekom kontrolom. To da god odete u prodavnicu, meni je sumnjivo. Ili kasapnice, ili šta je da mislim. Nisu samo te torte, nego to je rejting sad ovom Radomiru. Znate, Radomir Nikolić je sad na praksi u Kragovicu. Sutra će možda se kandiduje da bude predsjednik ili tako to, znate. Oni imaju praksu tako, ti gradonačelnici. Za sljedeći oskok. Da, dobro im praksa, tako. Da, dobiju grad ovako jedan da, da, da ga unište. Pa, da ne zadržava, vola bi završila. Čuju, tako sve ne. Hvala, Slavice, bravo. Svako dobro. Milan je na Skype-u. Milane, dobroveče. E, dobroveče, Dragana. Srećna vam godina svima i to ova takođe. Njihova. Ovaj, što vam kažem, neka vam je srećna, treba će nam sva moguća sreća ovog sveta da preživimo, uzevši u obzir šta se događalo u prošloj. Čujem da stalo, znaš zašto sam se zapravo javio? Ne volim ljude da ispravljam. Moram da ti skrenem pažnju na nešto, stalo spominješ Božić bata, Božić bata. To ne postoji. Znaš o čemu se tu zapravo radi? Hoćeš da saznaš to? Aj. Znanje, naravnanje svim slušalcima. Reč je o starom srpskom glagolu batati. Dakle, kad kažeš Božić batati, zapravo kažeš dolazi nam Božić. Jer batati znači dolaziti i stizati. To je stari glagol, isto kao i glagol pogružiti, što znači poplaviti, isto kao i glagol sputiti, što znači spojiti. Dakle, to je stari vidi, srpski glagol. Ja razumem to što mi govoriš, ali evo, recimo, moja majka je 50. godište i ona je imala Božić batu, znaš, tako da... Ne, to ne postoji, kažem ti, to je batati, proveri. Evo, neću da te ubeđujem, veruješ ne, što ne, hoćeš. Ne, ja ne govorim ovde o tome da li ti govoriš činjenice ili ne, nego prosto govorim o nekim običajima koji su postojali. A da, ali oni su govorili bata, pazi, nije bata, bata je drugo nešto. Govorili su Božić bata, odnosno Božić nam dolazi, dolazi nam u susret, shvataš o tome se radi. Dakle, naglašavanje, reči o naglašavanju, jeste, govorili su, dolazi nam Božić, ali izražavali su to preko ovog starog srpskog glagola. Šta sam drugo hteo da ti kažem, čujem da si spominjala te torte, ja sam danas
ne znam da li ti je to tema, ja sam se uključio, ako ste vam poravljao sve s njima, sa svima. Uzgred, to je jako žalosno, ali to je samo još jedna potvrda u nizu mnogih potvrda koliko su ljudi očajni da zarade neku paru, čak i na taj užasan način. Mm. Čuo sam da je to nešto užasno mnogo robe u pitanju i da je to zaista strašno, ali još je strašnije što su se našli neki, nećeš mi verovati. Evo sličan primer se ovde dogodio pre nekoliko godina. Cela jedna serija Eurokrema je bila nešto nije bilo u redu, pa su oni to odneli na gradsku deponiju ovde na Vujnu i to su isporučili. Šta se dogodilo? Dogodilo se, naravno, uvek se nađe tu neki preduzimljivi Srbin koji ne pati od moralnih ograda i od svega toga ostalog, pa je došao sa decom i krenuo da lopatama to što su oni bacili u tovaru je nazvalo neke posude, Bog te pita kakve, mogu samo misliti, i to je posle prepakivao i prodavao. I naravno uhvatili su ga, ne znam kako se sve to završilo, da li je završilo na sudu, da li je on otišao, da li je poslan u bajbok ili šta se dogodilo, ali hoću da ti kažem, toga je uvek bilo i bit će, uvek će se naći nekakav pametnjaković da zaradi na tuđoj muci i nesreći, naravno truje narod, naravno, bez ikakve morale, ali bez ikakve. To nije ta priča koja sam netom ispričao, ne spada u one gradske priče koje su se pojavile iznebuha odnekle, nego to zaista postoje, ja ne znam čovjeku ime, zaboravio sam je, ne pamtim imena, ali to se zaista dogodilo. Dakle, to je strašno, strašna je slika Srbije, a tek ćemo da vidimo šta će nas događati, jer ja, evo, brat mi je tu bio pred Novu godinu i on se kreće po Beogradu i kreće se u nekim krugovima, tako da je pričao o... Biće i to vrlo zanimljivih promjena, ali neće, ne želim nikom da ubijam optimizam, naravno. Jer to što sam ja oprezni pesimista, to je moja stvar. Ali biće promjena, ali biće promjena na gore i to što pričaju o izborima, ja ne verujem da će biti bilo kakvih izbora, niko, naši gospodari sudbine neće dozvoliti bilo kakve izbore, pogotovo o izbore na kojima će pobediti domaće, odnosno rodoljubive snage, a mi znamo ko su to, jel? Toga neće biti, već će biti... Pa dobro, oni se sad trenutno bave Orbanom, ako sam dobro ispratila čitavu priču, vidim da se tamo sad, jeli, diže revolucija protiv Orbana u Mađarskoj. Pa dobro, ti znaš kogod se, pa dobro, pazi Dragana, ti znaš kogod se usprotivi, kogod neće da sluša, mora biti smaknut na ovaj način, uvijek se nađe nekakav razlog. Znaš, to sa internetom i naplaćivanjem interneta u Ugarskoj je samo jedan beznačajan povod da se čoveku skida glava. Ali mene oni mnogo ne zanimaju, tim pre što oni zahtevaju deo naše teritorije, što ne dolazi u obzir, naravno. A mene prvenstveno zanima šta će biti u Srbiji. Dakle, ne sleduje nam ništa lepo. Ono što ovaj gospodin Ljubišović, što se predstavlja Šojić, uvek kaže, ne bojte se, dobro biti neće. Pa, šta da vam kažem, ljudi, evo, imate oči, gledajte i sami, a... Oni koji nemaju oči, evo, dobio sam od brata neki link na koje, ne znam, tačno ti navedem koji je sajt u pitanju, stoji većina naroda, naslov članka je većina naroda se obaveštava na televiziji, pa vi vidite kakva je to vrsta, šta mogu da čuju i kakav je kvalitet tih vesti koje mogu čuti. Prema tome, stareći, želim vam, narode, zaista iskreno, svi Srblji koji slušaju ove Srpkinje, želim vam zaista puno sreće u ovoj godini koja je već nastupila. Šta će se desiti, to ćemo još i vidjeti, obrisi i naznake. Nisu dobre, a kako tumačiš ovo što im je prošlo oko ovih novih privatnih preduzeća koje će nam prodavati električnu energiju? To su već 1. januara najavili, jel? A znam, to je još jedan novi vid. Kao, evo, sad ćete imati mogućnost da birate od koga ćete se snabdevati. Ma, cvrc. Ma naravno da je to cvrc, to je nama jasno, ali pazi, sve im je prošlo. Oj, dojka, što je rekao kralj Petar, prvi oslobodilac, kada je komentarisao zakone, pa znaš tu istorijsku anegdotu? Pa kada je naišao od onog štampa u Srbiji, kada je komentarisao neke zakone koje su doneli Obrenovići, pa kada je naišao na deo koji se tiče štampe, štampa u Srbiji je slobodna, to je član. On na onoj Belini pored napisao Trt Milojka, kralj Petar prvi oslobodilo. To je poznata istorijska pričica. Dakle, to ti je to. Dakle, ja uopšte ne verujem u to, jer je to samo, podozrevam, a uzimajući obzir prethodno iskustvo iz prethodnih godina, to je još jedno nizu prevara, a bojim se da iz svega stoje društvance kojem je na čelu Lazarević,
Vojn i Hamović, onaj drugi, a ko zna ko još, i da se njima ide na ruku, ali vidit ćemo još na... To izdiće, ja ne verujem da ćemo dobro mi tu proći. Ali, pa kao što nismo ni u čemu. Pa ove, ove mobilne ove operatere. Da. VoIP, šta znam, Telenor i ovi. Da, meni sve to liči na to, samo neko drugo vidio. Pa, od prilike, da, da. Hvala Milane. Dragana, pozdravljam te, neću više da oduzimam vreme. Važi, hvala ti puno, veliki, veliki pozdrav. Evo, Borislav kaže, takozvana novogodišnja jelka se zove Božićno drvo. A ne, izvini, evo, na svim jezicima zapadne Evrope takozvana novogodišnja jelka se zove Božićno drvo, pa samim tim nema veze sa novom godinom, već sa Božićem. Komunisti su nam podvalili to drvo kao simbol nove godine da bi nas odvikli od našeg Božićnog drveta, to jest... badnjaka. Da, tu je Zokac, kaže, što svi gledaju sa gađanjem na hranu iz kontejnera, meni je dobro. A ja i to što kažeš. Miću mi je poslao ono što Kurir objavljuje, Božićna poslanica Srpskog patrijarha, čovjek je u opasnosti da Boga zameni Satanom. To je članak. Pretpostavljam da je Kurir, pokušavam, sačekam da, da se otvori, da bi videla tačno sve. Uvod u celu priču, molimo se da u godini koja dolazi bude manje nemira, više mira, manje mržnje, više ljubavi, manje nesluge, više sloge i prizivamo blagoslov Boži da svi gdje god da su u svetu, miru i ljubavi proslave Božić, pozdravljajući jedni drugi radostnim i drevnim pozdravom, rekao je patrijarh. Da, evo vidjet ćemo, godina pred nama ni malo ružičasta, barem prema predviđanjima nekih ozbiljnih analitičara. Dobar dan. Ćao, Gago. I, Bane. Ma, godina ko godina, nemoj mi plašiš narodić, bre, šta smo sve pregurali. Da, pazi, bilo je da će 2014. kraj 2014. kaže, Srbija će se već osetiti boljitak, jel tako? Ma, je? A sad je 2016. šta znači dve ma, godine? Ma, bilo nešto na netu, ne znam kako beše ono, bit će 2016. ono što je trebalo 15. što sam obećao 14. mislio 13. setio se 12. tako nešto. Pa, tako, otprilike. Pa, da, stare fore. Ali šta, šta te čudi što nema paketića? Pa nema paketića, nema Deda Mraza. A ja i to što kažeš, pa ubili sam. Pa sad, pazi, srbuješ mi tu, hoće pogineš za Srbiju ovamo dete na paketić. Pa ne, da je, da te... stvarno, da. Ne može i ono, mislim. Pa ne, ali ja, znaš, mislim, to takav jedan populizam, ali onaj krajnje bedan, onako ljudski bedan, mislim, kao eto, stežemo, nema paketića, ne znam, ono. Nema paketića od 500 kinti za dete nekoga iz vlade, ali ima tati, recimo, 1000 evra. Bravo. Znaš, ono, kao sad, značajno smo uštedili, mislim, što tako, ili ona izjava, može se živi sa platom od 39.000. Kako da ne, pa onda nisam rekla, pa kako nisi, jesi, pa jesam, ali nisam, pa isto ti, pa jesam, pa si rekla, pa nisam, znaš, nisi nam rekla ni da će struja da, ovaj, odnosno ne, to je Zorana, ali nisi izabrana za guvernera, ono, lažnjak, Bodrum, varijanta i to, nije Pajtić mlatio i onaj iz Kragujevca kartama u tobu, onim avionskim za Nedu, nije. Ma da, i nisu dobili koliko, koliko su ono dobili sad pred Novu godinu zato što su nešto vanredno radili, oko 19.000. Pa da, ono, pa sirotinski dodatak. Da, sirotinski dodatak. Pa je za čminku, što kažu. Pa ne, ali mislim, nije nam ni ukinula struju, pa napravila od žena vampiruše, mislim, malo im muke svakodnevne ove po danu, nego sad pegla, mašina, ovo ono, znaš, sve to posle ponoći, mislim, tako da to ta fina žena. Jest. Baš onako na ranu da je meteš, mislim, kad je vidim, ja odmah se setim majke. Ona mi je prva asocijacija na majku. A ovo što je Milko rekao, to je meni deda pričao pokojni, da Božić bata dolazi i nosi kitu zlata i to, mislim, teško zamisliti nekog dečkića, malog batu, jel, baticu koji za Božić dolazi donositi zlato, nego kao, eto, da pozlati vrata i tako kako ide. U tom smislu nastupa Božić ili dolazi, kako je rekao. To sam ja čuo i od dede, kasnije naravno i od oca, ali... Nije sporna priča, mislim, uopšte legenda koja je vezana za to, nego, pazi, ja govorim u prilog tome, zato što znam ovde kod mene u Žarkovu, zaista, pošto dobar deo njih je, su, su stari vernici, znači nisu ljudi koji su bili u komunističkim partijama i tako dalje, i zaista, ako nije Sveti Nikola, kao što je Čika Dragan pričao, ovaj, ostavljao jeli čizmu na prozoru, onda je Božić bata ulazio u kuću sa džakom i deda se kamuflirao i tako dalje. I to se dešavalo za Božić. Tako znači, je. To je činjenica. To su običaji narodni. Stari, to... ljudi, stari ljudi, nekad, ja dete kad sam bio, oni su pravili, sećaš se ono u boju na Kosovu, kad Laušević kaže bati Živojinoviću, ja svojom krvlju pišem granicu između tebe i mene. Tako je. E, tako su stavili granicu,
između nas, pravoslavaca i katolika, u smislu moje drvo je hrast, a tvoje, odnosno katoličko, je jelka. I nemam ja s jelkom ništa, osim ako sam Zlatiborac, na primjer, pa jel, tu mi je, ispred kuće raste, nisam ja sadio, niti je sečem, niti je uopšte konstatujem da postoji, nego eto tako, drvo ko drvo. Ali hrast, badnjak, to je naše drvo bilo. Sad ti kažem, mislim... Uvek je i bilo, na kraju krajeva, evo i sva ova priča oko onog hrasta za, u kome je zapis, jeli, gde je ovaj autoput treba da prođe i tako dalje. Zna se šta hrast predstavlja za Srbiju, mislim, to nije pa nešto... Pa jeste, mislim, to kad smo pričali, kad je bilo aktuelno, ko je projekt ovo, to tako nije mogao da vidi, mislim, vidite da... Eto ti sad primjer sa tim tortama nesrećim, pazi, apsolutno mora bude kažnjen onaj ko je trovao ili pokušao da otruje. Jer nemoguće ako prodaješ nešto što je pobuđavelo ili istekao rok trajanja ili u krajnjoj liniji naloženo ti da odneseš na uništenje. I tu za tebe treba da prestane svaka filozofija. Nosiš utovar, istovar, ti tamo istovariš, onaj tamo koji to treba, ne znam šta radi, spaljuje, otku znam, baca negde, šta već radi, uništava. Jel? Jasno ti je kad se nešto uništava da to nije zato što je fenomenalna stvar. Prema tome, to ako se nisu ljudi trovali ili nema nekih Bog zna koliko slučajeva prijavljenih nekih stomačnih problema ili čega već, to nije zato što je taj bio dobra duša, taj koji im je to prodavao po 150-200 dinara. Nego je to jednostavno izostalo. Možda, otko zna, možda mučenici su svarili željni torte za 3 minuta. Nisu ni stigli da se otruju. Ali to nikako ne oslobađa ovoj odgovornosti toga koji je to radio, naravno. Međutim, evo vidiš sad, bar 2 problema ja tu imam sa tim. Uz, kažem, nespornu činjenicu da onaj ko je to uradio treba da odgovara. Prva stvar je, kakvu vodu mi pijemo? O tome tek treba da se diskutuje. Pa kažem, kakvu hranu uopšte jedemo po pitanju te ispravnosti bakteriološke i čega god hoćeš. Sve ovo što kupuješ svaki dan, recimo uzmi Maxi, tu ti nemaš gde, manje više. Ili idi kod Matijevića na sopstvenu odgovornost ili negde, mislim. Kakav je kvalitet toga? Ko to kontroliše? Koliko stotina hiljada kubika dnevno se popije ili tona mesa ili ne znam, besnih prerađevina se pojede? Šta je s onim aflatoksinom u kome smo grmeli onoma toliko? Da, i nikom ništa. Nikom ništa. Mislim, malo mi, kako da ti kažem, ne patim ja od tih socijalnih dramatičnih momenata kao gde ćeš na gradsku čistoću, ne udaraj mi na Moskvu, znaš, ono, na instituciju. Nije to u pitanju, nego malo mi muka od toga, znaš, dok je sirotinja raja nadrlja. Mislim, shvatam ja da se kida da je tanko, sve ja to razumem, ali znam i odakle riba smrdi, odnosno i odakle se čisti. Tako je. Prema tome, ja se pravimo više toše. Ne kažem da treba da im to prođe, taman posla. Ali ajde da ne prođe nikom. Jer pošteno rečeno, da li te trujem ja tortom ili te truje neko drugi parizerom, po čemu je problem? Pa ja sam onda majka Tereza, ja te trujem za Novu godinu, ovaj te truje svaki dan. Ma naravno, pa tek treba da se otvore, znači, ta pitanja koja je očigledna. Pazi, evo, malo pre si pomenuo vodu. O tome niko ne govori, a vidi, evo, sad smo dobili ovu priču oko snabdevanja električnom energijom, ali tako, za, pretpostavljam, mesec, dva, bit će priča o vodama Srbije. Da, da. I to će opet uzeti nekakvi privatnici, to će se rasprodati, neko drugi će kontrolisati našu vodu. Pazi, ja sam dobila čak informaciju, prijateljica mi je bila u istočnoj Srbiji, obilazila je tamo kraj, i ona mi je rekla da je videla ljude koji su evidentno stranci, Nemci i Englezi, koji su obilazili neka naša izvorišta bez ikakve kontrole od strane države. Pa turisti. Da, da. Samo da nisu i uzimali su uzorke onako reda radi. Da, da. Pa vidi, što se tih uzoraka tiče, konkretno, evo, recimo, Beogradske vode, ja pretpostavljam, moguće je da, mada, eto, recimo, ako uzmeš Kraljevo, Ibar, čuveni fenol i tako, ne verujem da je voda bolja, možda negde na planini. Ali, ja to ne razumem se u to, ali mi je objašnjeno i gledao sam kad se pravi prezentacija nekog tamo aparata, 40 nekih mikrosimensa, to je merna jedinica za zagađenost vode, to je kao neki maksimum. I otprilike tu se negde kreću ona rosa voda i tako, sad da to ne reklamiram, ali te flaširane vode, tu su 37, 8 i tako. Da. Moja Česmovača, ona ima recimo negde oko 150. A rekorder je da li je bio Boleč ili tamo gde kolju svinju, znaš, pa ti je peru u toj vodi pre šurenja i tako u onom blatu. Otprilike on je tu nekih 200 prelazio, to je bilo nešto strašno. Znači, voda koju mi pijemo, apsolutno ima status, trebalo bi da ima tehničke vode.
Ja sam gledao, ja sad kažem ti, ne bi mogao da pričam sa nekim tehnologom, ali sam gledao, to se vrši se ovaj, neka, kako se sad to zove, elektroliza ili ne znam šta, i sad ona voda koja je već prečišćena u tom aparatu, u njoj, čaša u kojoj je ona, ostaje hladna. I voda je bez boje ukusa mirisa, onakva kakva je bila pre početka toga, znaš. A ova druga, ovaj, gde su isto ubodena neka dva grejača iz istog tela koje vrši tu elektrolizu, tu počinje, hoće čaša da eksplodira, ne smeš više od minut, dva, jer će da pukne od, praktično greje se voda, hoće da provri. I to se napravi zeleno, crno, i ti to možeš da uzmeš tako odvratno i da popiješ. Jedino što, znaš, gadno ti je kad gledaš. Ali ti to praktično piješ ne videći, jer nije razloženo. Tako da svaki dan te nečim truju, e sad će da, da nagrabu se, još sad vidiš kad ispadne da to nisu Srbi, jel, u gradskoj čistoći. Da vidiš kad se tu kolo sad uhvati, pa kad skoči neka, e, Sonja Licht, e, da objasni neke stvari, kako to treba ili ne treba. Pa dobro, evo, vidiš, Aleksandar Vučić pozvao i nju na druženje, tako da... Pa vidim, to sam teo da, ovaj, otvorim, ovaj, i samo ću jednom stvar ti kažem, ima malo odgovornosti u ljudima koji, eto, ti si žena, domaćica si, mislim, radiš, ne mislim domaćica u tom smislu. Domaćica, da, poznajem domaćinstvo. E, jel možda napraviš i ole vrednu tortu, eto takvu, kakvu si mogla da vidiš možda na netu ili u novinama, ispod 1000 dinara. Ma dakle. U svojoj kući, pazi, bez da je tapneš meni pa da zaradiš. Ma ne. E, odakle ti ideja da možda je kupiš za 150 dinara od mene? Šta sam ti ja, brat rođeni, samo, eto, nisi znala da smo u rodu, jel? Ma naravno. Znači, očigledno, mislim, kao kad bi ti prodavao mobilni koji relativno vredi jasno između, na primjer, 600 i 800 evra, ja ti dajem za 50 evra. Ili sam, mislim, 90% ljudi će kaže narkoman koji ga ukro negde. Naravno, nešto tu nije dobro. Jednaš, tako da ima odgovornosti na svim stranama, platit će oni najsirotiji. A što se tiče prognoze, da li nas čeka ovaj, izborna godina? Vidim da vrlo ozbiljno se priča o tome, samo se kalkuliše april, maj, svakako pre leta. Pa ti kažem, jedan jedini razlog, ja ne ulazim u to, gospodari sudbine, hoće dati Merkelova, da će zategne Putina, neće dati Obama. Ajde recimo da će se raspisati ako hoće naša vlast, konkretno Vučić. Ja ne da smislim ni jedan jedini razlog u koga bi on to radio. Stvarno ne vidim razlog. Ne zato što su bili pre nepuni godinu dana izbori, nego objektivno ne znam šta će mu. Sad neko kaže da bi mogao da plasira neke nove svoje planove ili ti laži, ili ti ovo, ili ti ono, pa sad kao tu da dobije neko vreme. Ko možda mu uzme vreme trenutno u ovoj zemlji? Sa može... ovim čime on raspolože. Pa ne, može ovaj narod koji će i da izađe na te izbore. Znači, ali ne vidim zbog njega. On se jednom rekao, prvo je bila finta da će se napravi vlada, 2012. Negde se, čini mi se, krajem jula napravila. A u maju su bili đurđevdanski izbori, ili tako? Jest. Pa je Dačić tu vrteo rotku, ono, kao gledao gde da se udomi, pa je prelomio na ovamo. Pa onda je Dinkić bio remetilački faktor, jer koči finansijski progres i moderne ideje i tako dalje, pa su se rekonstruisali. 2013. veše početkom negde. E, ali su svi Dinkićevi ljudi ostali unutra. Ma naravno. Sad su opet bili izbori, ja sam shvatio da je sad Dačić smetnja. Verovatno nije smetnja Rasim ili Velja Ilić. Da, Dačić je glavna priča, kost u grlu, da. E, ali, pazi, ali rekonstruisao, odnosno nove si izbore dao i uzao skoro 160 poslanika. Šta će ti Dačić onda? Ako je on bio smetnja? Ako ste hteli da se rotirate, pa zbog toga treba budu izbori. Da on bude PPV, a ti budeš V. Mislim, ne kapiram. Tako da, šta bi sad trebalo? Ko treba da uđe u vladu? Pa eto, čovjek najavio Sonju Licht, kad nisam pao u nesest. Je li ušla ta Kori Udovički? Mislim, nema ko ni ušao. Da, već viđeni ljudi, pa znamo šta očekujem. Pa ne, ali koga ko će može da uvede? Znači, šta bi dobio novim, ja ne razumem, mislim, moguće da greši vrlo lako, na kraju vidjet ćemo za 6-7 meseci. Možda je to neki štos da se homogenizuje njegovo biračko telo ili da se prodrma stranka, da pojma nemam da ono naš osete kao nešto se dešava pa da zapnu malo da rade, ne znam, mislim, svašta je moguće u ovoj zemlji, osim onog što je normalno. Ali nisam nešto, ne znam sad da li bi to bio optimizam, sad kao da se nadam nešto izborima sa idejom da će promene ili bi možda bio pesimizam, a kakvi izbori još crnje bi bilo. Ne znam, ovi poslednji lokalni svašta pokazuju.
Da, izbori bi tu došli samo kao, ajde, treba nam još malo love da namaknemo za neke stvari. Bar ja to tako vidim. Pa i mislim... Znaš, i eventualno kao pokriće zašto se neke stvari nisu uradile, pa eto, bili su izbori, znaš. Pa Ilić je, znaš, eto, platio je Mrka nešto kao fol. Mislim, konačno su mu objasnili da ima 80 godina i red bio da se skloni malo. Ne znam, ajde, Krkobavić je umro. Možda bi se otresli, šta je moguće ovog mlađeg Krkobabića, Palme sigurno ne bi, jer on nosi iz tog regiona nešto. Mislim, tu neka igranka te vrste je moguća, ali kažem ti, u situaciju u kojoj on može King Konga bre da uvede u vladu, niko ne smeja da mu kaže. To je evidentno, da. Pre tome šta dobijaš, koju to još moć nemaš, pa bi eventualno težio ka nju, ne znam, mislim, ako bude, bit će, ako ne bude, neće, ali mutno mi je, a za Kesića, ajde, života ti, kad ga budeš gledala u nedelju, ili kad je već, pogledaj, pa kad se budemo čuli za nedelje, da prodiskutujemo to, ako se namesti zgodno kao tema, da li ćeš videti režija taj, scenarista taj, ne znam, rasveta, to, nema. Ono što gledaš posle svakih. Nema, sigurno, znam, već sam obratila pažnju. A što nema? E, to je dobro pitanje. I dobro je, znaš koje je još dobro pitanje? Meni je, bar kad si njega pomenuo, jako zanimljivo, ako već pogledamo, recimo, da je Utisak nedelje završio tako kako je završio po nalogu... A, čitali smo isto sva priče. E, pa, vidi, znači, Utisak nedelje koji je završio tako kako je završio, jel? Pa onda imamo vrlo ozbiljno... Dare mare. Tako je, kontrolisane medije u tom smislu, osim Kesića koji, ali, može da radi to što radi na taj način na koji radi. Tako da tu se isto vidi u stvari koliko je Vučić pametan čovjek, znaš, nije, bez obzira koliko se mi njega plašimo kao potencijalnog čoveka sa problemom psihičkim. Stara stvar, jer vidi, ti to pamtiš, jesi mlađe od mene, ali svojevremeno nisi smela pisneš ništa povodom toga šta se dešava na Kosovu i Metohiji, ono 81. druge. I pojavi se Bora Čorba, ne sme crkva, ne sme akademija, ne sme niko da pisne, i Bora Čorba peva što se vojska okuplja, u blizini prokuplja, kad zagusti da se niže spusti. Tako je. I pušta, i onda Slovence one proziva i šta ja znam. I mi kao, jao, bravo majstore, znaš. A mislio sam da si čitala na netu isto što ja, jede, da s tim i završim članak povodom Kesića, gde Biljana Dikovića, mislim da pravi tu analizu. Pa kaže, sve čačka, uključujući Putina, i paradu povodom Putinovog dolaska, i ovo, i šta god hoćeš, i Merkel, ali Evropsku uniju kao takvu, i Ameriku. A, vidi bogati, bravo, ne, nijednom ne pominje. Nema šale, znači, glupo bi bilo da govori ozbiljno, jer ako se ti zavitlavaš, makar to bila, neka bude i vrhunska satira, ima on duha i sve to je u redu, kažu da mu ovi momci iz Newsneta... Pomažu, da, i rade tu. Pomažu i tako da. Prema tome, sve to je vrhunski u tom smislu. Meni više prija nego recimo što su Dare i Mare, ali sad to je stvar ukusa, nisam ja kompetentan da poredim, čisto lično, onako kao utisak. Ali ne možeš ti 23 minuta da zbijaš šalu i da budeš satirična, zajedljiva, oštra, cinična, ovakva, onakva, a onda minut da budeš ozbiljna, kad govoriš o Evropskoj uniji ili o Americi. Da. I onda lepo batališ priču o Evropskoj uniji i Americi. Da, tako je, vidiš, to potpuno izostaje. A da, smeje se i Kinezu, i Tomi s Kinezom, i Kinezu bez Tome, i Putinu, i Paradi, i Bučiću, i hi, o Dačiću, i ovim sitnim, mislim, njih. Da, to je uzduži popreka. Kao da je ono, kao da uči anatomiju, mislim, s njima se igra kako hoće, ali ovde ne sme pisne. Znači, postoji, za svakog bogića postoji bog. Jasno. Nemo imati drugog boga osim mene, znači, mislim, tako da... Baš me to zanima onako kao... Da, i pazi, pa čak i... To je duhovit. Da, i dobro si primetio, jer šta je meni konkretno zabolo u uvo onako, kada je u toj novogodišnjem specijalu njegovom, pa je između ostalog pomenuo Utisak nedelje i to me u stvari trglo. Znaš, jer tu vidimo onu priču kao, ne, mi nismo zaboravili Utisak nedelje, mi o njemu pričamo, a u suštini njega i dalje nema. Pa pazi, ne znam, da li ti... Da li si ikad kaznila sebe da gledaš onaj bulevar neki? Joj, ne, ne mogu. E, ima sad neki, otko znam, Vđ i recimo MP, nije ni bitno. Toliko silovanje mozga. Znaš, kad neko nije duhovit, a onda se jedan drugom smeju, pa kao dovedu nekog genija, nekog recimo, šta ja znam, Karleušu, Zoricu, Brunslik, pa tu sad kao nešto ribaju, pa mi treba se kidamo od smeha, ma mislim, ne mogu ti opišem, dno dna.
E, taj isti Kesić, pazi, sad zamisli da ti tako pričaš o nekome od svojih kolega sa Snage naroda ili oni o tebi. Da, bravo, on ih stalno nešto proziva, da. Ma ne da ih proziva, bre, nego ih tovari, da ne kažem čime. To je strašno, kao, je, samo što ne kažeš, ste gledali one bljuvotine, one budalaštine, mislim. U redu da ih nešto pomene, pa ajde i da napravi neki vic na njihov račun, pa šta fali. Ali, ovaj, vrlo čudna je, znaš, vrlo čudna emisija. Da, jako, dobra je igranka. Kažem, u svu njegovu nesporu duhovitost i talenat za taj posao, ako on to, čak i neka mu sve napišu. Ali on ume to kao da odglumi. On ume da iznese, naravno. Je, šmeker je, što se toga tiče, svaka mu čast. Međutim, šta ja znam, nešto, više volim da se ja smejem, da ja smišljam pa se smejem, nego da ovaj, me neko po poručbini nasmejava. Tako mi nekako dođe. Ajde, pozdrav te. Važi, Bane, pozdravljam te. Čika Dragane, evo, na Skype-u, malo je duže čekao, ali prosto nekako se otvorila priča. Čika Dragane, dobar dan. Dobar dan, je li vam vreme za pauzu? Mogu da iskoristim malo vremena? Ma možete, naravno, nikakav problem. Da, kasno sam se uključio, jer i onda sam konstatovao da nije reprizni program, nego da ide program uživo. Jeste. Što me raduje, naravno. Ovako da vam kažem, pokušat ću da se uklupim u onu normalnu minutažu. Čujem da se priča o tim famoznim tortama, tamo deponija i tako dalje i tako. Hvala Bogu ako se nije niko otrovao, neko će tu da odgovara iz Gradske čistoće ili šta ti ja zavem, što će sve nekako da se reguliše. Ali šta ćemo sa ovim drugim problemom što dosta ljudi pretura po kontejnerima, po ulicama, vadi tamo ili neke krpe ili neki stari hleb za svinje ili bilo šta. Dakle, kako ćemo taj problem da razrešimo? Ili tu postoji opasnost trovanja i tako dalje. Pa neće valjda i za to da Gradsko čistoću da optuže da neko odgovara. Pa ne može niko ne čuva kontejnere. Tako je. Jer tu isto ljudi vade što još crnje i gore nego to što je bilo na deponi, jel, sa tim tortama. To je što se toga tiče. E, pošto je bilo govora o tim božićnim običajima, ja kad kažem pre rata, ne mislim na ovaj rat, nego na mislim onaj šestoaprilski rat 1941. godine. Od toga u istoriji. Ali samo da pojasnim nešto. Pre tog rata u Beogradu, u celoj zemlji naravno, bilo je raznih veroispovesti, naravno i katolika i pravoslavaca. Kod pravoslavaca je bio običaj da se na badnje veče unosi i slama i neki oras i tako dalje, i ta slama, ne znam koliko, zaboravio sam koliko je stajala, pa se posle čistilo, a ujutru je dolazio takozvani položajnik, tako to je. Neki klinac, napred se dogovori, i onda on sa onim badnjakom u šporetu džara i ima tekst koliko varnica, toliko parica, zdravlja i šta ja znam, taj položajnik biva nagrađen, i onda se lomi česnica u kome je para i tako, to su bili običaj i pravoslavaca. Izvinjavam se, samo moram da prekinem telefon. Doći, kod katolika je bio običaj da oni su, što mi sad to zovemo, jelka. Da. To se onda nije zvalo jelka, nego krizbaun, to znači božićno drvo. Krizbaun. I to su katolici kitili i to se onda znalo da je to njihov običaj. A posle kad je došao titoizam, onda se to pretvorilo u jelku za novu godinu i tako dalje. Prema tome, samo da pojasnim, pošto mlađi to verovatno ne znaju, a stari zaboravljaju, tako je to onda izgledalo. Dakle, krizbaum, ne jelka. E sad, što se tiče tehničke stvari, ja sam moje obećanje ispunio, iako je danas veliki led u Kosjeriću, a meni je poštav daleko, svega 150 metara, uspeo sam da onu famoznu pošiljku ponovo pošaljem. Svaka čast, što znači da očekujemo sutra, je li tako? Ona stiže sutra pre podne na vašu adresu. Odlično. Ne znam ko će biti, ali bilo bi dobro ako možete nekako da organizujete da to neko primi, jer vi sedmoga nećete moći u pošti podići, ne radi, nego tek osmog. Da, znam.
Pa odlično, Milan će biti tu, pa ću ga ja zamoliti da uzme pošiljku. Da se ne maltretirate po ovom nevremenu da idete na poštu. A taj materijal, ako vam bude nečemu valjao, koristio, dobro je, a ako ne, bacite ga u koš i gotovo, glavno ja sam to svoje izvršio. Hvala vam. Hvala još jednom, pa sigurno je da će valjati nečemu. Uvek ima nekog nešto zanimljivo čovek novo i da sazna i da pročeprka, da kažem. To ćete vi da procenite, uglavnom ja sam svoju obavezu ispunio. Hvala vam. Eto, i nadam se da nisam mnogo minuta uzeo. Ne, eto, mam posle. Ne, hvala. I danas je neki lep dan, onako još je neki praznični uvod u praznike, pa možemo i neki minut duže, nije problem. Dobro, ne pravim problem ja oko toga, ja se trudim da ne davim mnogo. Eto tako. Hvala vam. Sve najbolje vam božićne praznike, lepo provedite. Takođe, Čika Dragane, svako dobro. Da, evo, upravo lepo je Čika Dragan objasnio vezano za čitavu priču oko Božića. To su običaji, naravno, ali nama dragoceni. Drago, evo, pozdravljam te, izvinjavam se, nisam mogla da se javim, zato što sam imala inače Čika Dragana na Skype-u na vezi. Dobroveče. Dobroveče, Dragana, ja sam ovde. Ej, zdravo. Sretna nova godina. Takođe, sve najbolje. I puno uspeha u narednoj novoj godini, uspešnih emisija, što se kaže, da se održi radio. To nam je, da, jako potrebno. Pre svega zahvaljujući vama, a i nama sa ove strane, što se kaže, aparata. Razvila se priča oko Jelki. Ja bih jedno svoje zapažanje koje me je u petak, negde tako uveče, da kažem, zadesilo, da prosto nisam mogla da dođem sebi i morala sam to sa nekim da podelim. O čemu se radi? To je bio 2. januar, obično je vreme kada se prijatelji, imamo malo više vremena pa se već prijatelji posećuju. Moram reći da televizije zaista ne pamtim kad sam gledala i više ne znam i ne prepoznajem ni voditelje, niti nazive novonastalih i novoniklih televizija. Sticam okolnosti, negde je bio period negde uveče 11, tako oko pola 12, išla neka emisija na državnoj televiziji, na drugom programu državne televizije. I upravo istorijat o kićenju Jelki. Znači, nisam mogla da se setim, pošto samo sam onako nasumice, kažem se, u datom trenutku uključila i gledam kad je započeo i tako dalje, kako kadrovi sa slikama idu i nižu se, u pozadini naratorov glas priča. U jednom trenutku se pojavljuje kadar okićene novogodišnje Jelke, pa valjda kroz istoriju kako ide, i novogodišnji ukras sa simbolom kukastog krsta. Jasno, crvena pozadina, crni simbol kukastog krsta. I to nije se merilo onako prilično duže zadržan kadar da može onako lepo da ga osmotrite. Znači, nije bio onaj delić sekunde samo da se prikaže pa da nestane. Ne, nego baš da se vidi. Baš da ostane, da se dobro onako ureže. Drugi kadar, također za njim ide i vrlo brzo novogodišnji ukras sa likom Adolfa Hitlera. I to sigurno, ako je bio istorijat kićenja Jelke, znači period nekih 30. godina po dolasku Hitlerove stranke na vlast i kasnije svih onih događaja koji su sledili, no tu ne bude kraj svemu. Ja stojim i gledam u čudu, ne mogu da verujem. I nakon toga opet ide sada kićenje Jelke i lepo u datom trenutku se prikazuje nacista, znači sa onom nacističkom uniformom, tako u tom poslu baš kićenja. Ja sada stanem, e sad pazite, pripadam sigurno generaciji koja je, eto, toku svog, da kažem, obrazovanja, jasno su simboli povezani sa određenim sadržajima koji su posle toga sledili. Možda to nekome postavlja se pitanje, ja da kažem da pripadam upravo zbog toga da ti simboli vezuju za mnoge događaje
koji su se kasnije dešavali. Jasno. I onako u tebi izazove, da kažem, priličnu nelagodnost i osjećaj straha. Ja sada postavljam pitanje i posle se pitam šta sad to treba da znači. Nekada je, to nikada nisi mogao da vidiš u kontekstu da je iza toga išao sadržaj koji je govorio o zločinima i povezivao datu simboliku sa nečim što je kasnije usledilo. Ovo je išlo sasvim onako, bez ikakvog komentara, kažem, vezivalo se za jedan vrlo radostan događaj, kićenje Jelke. Šta bi sad to trebalo da kaže? Da nove generacije, koje jednostavno se nisu opteretile i koje sigurno dovoljno ne uče, treba da im se to proturi, da jednostavno izbrišu bilo kakav otpor ili prepoznatljivost određenih simbola i likova za dati istorijski period. I kako rekao ste, spominjemo hrast. Ja sam, što se tiče badnjaka i hrasta, uglavnom vezivala za Božić, a kaže da je hrast je inače sveto drvo starih Slovena. I tako da je toku turske vladavine Srbi su se zarad molitvu nedostatku crkava okupljali ispod osvećenih hrastova, takozvanih zapisa. U mom selu jednom grom je udario njega. Njom više uopšte ne lista. Znači, to su onako ogoljene grane koje štrče u nebo, ali ga niko ne seče. Jednostavno ne sme. Naravno, to je duboko verovanje kod našeg naroda i to je nešto što mislim da se niko baš i ne bi usudio se tako zaigra. Pošto si emisiju dodatno započela i sa programom, zabavnim programom novogodišnjim večerama, mene je to podsjetilo na 90. godine čuveni treći kanal i maskembal tadašnjih estradnih zvezda, koje su se, to je bilo tako groteksna, koje su se tada maskirale u rimske bogove. Ma to je, samo što se kaže, bila jedna parada u onoj nemaštini, i to baš one 90. onih ratova, sankcija, inflacija. A na drugoj strani, znači, televizija se i dalje, ili program, ponuda programa se trudila da bude što bogatija i kičastija. I mislili smo da je to vrhunac tih vremena koja su iza nas. E pa, evo nam prilike da vidimo da ima nečeg mnogo gore. Može još grdnje, da. Može još grdnje. Znači, sada više nema istorijskih kostima, gde su naše tadašnje zvezde, koje su sada već davno sišle sa scene, zamenile su ih nove, mlade generacije, koje ne da nemaju kostime na sebi, nemaju odeće. Njihova estradna odeća za nastup svodi se na intimni veš, čiji, da kažem, sadržaj sa obogaćen kristalima i mora da bude u skladu sa nazivom dvorana u kojima nastupaju. Mislim, pre liče na odbegle solonske igračice sa divljeg zapada koje smo gledali, i pamtili iz onih Luno Magnusovih stripova. Tako je. Eto, su uvek bile one kao, jeli, loše žene. Pa, da. Da, ali im se znalo mesto, ove su odbegle. To si, znači, mogu da vidiš jedino ako uđeš u salune, da ne spominjem druge građevine i objekte, ali se u to vreme to zaista držalo daleko od očiju javnosti. I one su čak morale po izlasku iz tih objekata da budu prilično, da kažem, ono, normalno obučene. A ovo je sada zaista odbeglo i onako predstavlja jednu iskeženu simboliku novog vremena. Baš tako. Koje upravo se nameće, da kažem, kao vrhunac ukusa i ideala na koje se treba ugledati. Ja, ba da, imaš određene atribute koje nudiš na izvolte, to je otprilike ta priča, da. Eto tako. Jeste, Jaco, hvala ti na ovome, jedino, samo još jedno podsjećanje, to si, ovu emisiju o Jelci, to si gledala na RTS-u, je li tako? To je bio drugi program Radio Beograda, Televizije Beograda, ja sam pokušavala da uđem u njihovu arhivu, u datom, da tačno pronađem, zaista sam imala želju da pošaljem komentar
na njihovom sajtu ni uredniku tog njihovog novogodišnjeg programa. Prosto da vidim da li neko gleda emisije koje pušta u etar, a pogotovo, kažem, to je državna televizija, da li je prosto negde, kažem, mogao da, da nešto cenzuriš ako smo već u doba autocenzure i cenzure. Ili eventualno da da možda neko pojašnjenje koje bi objasnilo šta u stvari taj simbol predstavlja u tom vremenu, ako već nije to radio. Cela je priča, kažem, i suština u tome da, da su pomenuti simboli prikazivani u sadržaju emisije koja je pokazivala jedan, prikazivala jedan vrlo radostan događaj. O tome upravo, se radi. Znači, ja mogu da shvatim da istorijski mogu da se prikaže od kad je to krenulo. Veruj mi, ja sam posle datum odustala čak od dalje gledanja. Nisam ni odgledala emisiju do kraja. Možda je to na kraju i objašnjeno, ali išla je čista statistika koliko se jelki, ne znam, u Severnoj Americi za godinu dana poseče, kolika je zarada i tako dalje. Znači, emisija je imala jedan prosto statistički zabavan, istorijski karakter, a nikako sadržaj koji, kažem, treba određene simbole da vezuje za jedno vreme koje je u istoriji čovečanstva ostaće prilično mračno. Kako da ne, a pogotovo se zna koliko su Srbi i Srbija postradili za vreme nacističke Nemačke. I nažalost, ja mislim da je i ono sada na delu, samo sa izmenjenim simbolima. Ma naravno. Da, to je vrlo evidentno. I sadržaj ima koji su vrlo zamaskirani. Pa je jedan od njih, i upravo ovo malo pre o čemu govoriš, doneseni zakoni o navodnoj konkurenciji privatnih, novoosnovanih privatnih firmi koje će sada da učestvuju u distribuciji električne energije do potrošača. Sad ću ti reći, to je 2000. godine, famozne 2000. godine posle 5. oktobra, kada su dolazili na vlast, oni koji su dolazili na sva usta su upravo govorili da ovo rigidno tržište tada koje je postojalo upravo treba da bude preplavljeno i doneće jednu blagodet svim građanima i celom stanovništvu zato što će u sebi nositi konkurenciju. Ma naravno, ukidanje monopola, tako je. Koje u datom trenutku navodno trebala da zameni rigidno tržište i upravo držanje monopola. A ispod, da kažem, žita, vidite šta se danas provuklo. I dobro si napravila poređenje. To imamo, to isto bilo i sa operaterima mobilne telefonije. Govorili su o zapadnom tržištu koje tako funkcioniše da se jednostavno operateri, distributeri otimaju u niskim cenama za svoje potrošače. Mi tu blagodet nismo uopšte osetili. Ma kakvi naprotiv. Ovde što se kaže jedno ljuštenje kože, a privreda je sve slabija i slabija. Pa dovoljno je samo, evo, pogledaš, bila je priča i o bankama, je li tako, i to je jedna vrsta izbora, pa na kraju smo došli dotle da jedino u Srbiji plaćaš održavanje računa. Mislim, u odnosu na te neke banke u njihovim matičnim zemljama i u ostalim ozbiljnim zemljama to ne postoji. To se više ne da isprati. Pa, više se zaista u svakoj oblasti koja, što se kaže, koja prosto čini negde tvoj život, ali je banka i običnog čoveka, banka, potrošnja struje, upotreba telefona, to ti više, sad će to biti, nažalost, sad će to biti glavni resursi, voda, hrana, zemljište, vazduh, već ne znam kako ćemo po kubikaži tek... Kako će se to meriti? Pa kao taksa. Znaš, leti Crnogorci kako uvode onu taksu od 1 evra. To je zato što dišeš tamo. E pa tako će i kod nas. Kakve veze ima? Ajde, bogati. Pa rekoh ja po kubikaži udahnutog vazduha ili verovatno prostora koji zauzimaš. Ma, bit će za udisanje vazduha evrić dnevno, eto ti 300, pa vidi, dobra im ideja, eto 365 evra. Ne, samo kažem, ja se dobro sećam kad je to krenulo. Znači, to mi je tako ostalo upečatljivo. I Hamović, za koje su, upravo su tada, sećam se, baš bili promovisani i njihova su imena bila vezana. Izgleda da je najduže trebalo da se sačeka, da se dati model primjeni na elektrosistem. 15 godina. A došao je moment. Ali su dočekali, da. I oni su zaista netragom nestali u datim trenutku. Oni su samo bili promovisani u tom trenutku i u svih ovih godina vi zaista uopšte ne znate šta se dešava sa njima. I to je tačno.
Neke su se afere pojavile za izvoz struje i ostalo i onda je samo odjednom zataškano. Oni se ali to im je sistem koji očigledno i dalje prolazi i oni i dalje pune tabloide razno raznim aferama koje su kao pokrenute i koje se nikad završiti neće. Ti ljudi će verovatno dobiti svoje nagrade zato što se njihovo imena bila u negativnom kontekstu, nestaće kao što su mnogi nestali i to je to. Znači, otprilike svi dilovi i dalje su u igri. Pa to je ono što kažem, ništa nije transparentno. Ma, a to je bila jedna od odlika revolucije o kojoj se govorilo. Ma. Jedino, znate šta je transparentno? To sad da gledam simbolično, to su ogromne zgrade sa kancelarijama zaposlenih koje ste primetili da su kao na izvolte. Jest. E, tu se jedino transparentnost i jasnoća ogleda. Tako je, kad prolazimo pogotovo onaj novobeogradski deo, tamo gde su banke, svi jadni sede pored onih prozora, svi su na izvolte, navodno su zaposleni, jel? Najtužnije jeste onaj trenutak kad se upale svetla, pa kad ih vidiš onako kako sede pored prozora, to mi baš onako žalosno izgleda. Pa to je ta simbolika, izgleda zavaravanje svesti, da ti zaista misliš da je sve javno i to, a u stvari vidiš da se mnogo bitnije i suštinskije stvari dešavaju van uopšte tvoje moći da možeš da utičeš na nešto. Upravo tako. Da, potpuno si upravo. Hvala, Jaco. Ne, hvala, svakako. Veliki pozdrav i da, eto, značajna stvar, nisam gledala tu emisiju na RTS-u, ali eto, može i tako nešto da se desi na kraju krajeva. Ne bi nas iznenadilo da i na kraju ne slavimo više ni naš Božić, ni našu Novu godinu. Šta ima se obeležava dosta, one dve nedelje tamo. Od 25. do 31. otprilike. Barem kad su mediji u pitanju, naravno, ne i ljudi. U Srbiji, zemlji čuda, sve češće se vraćamo na ovu pesmu Ja ratujem sam i verujem da je mnogima postala prosto ovako himna svakodnevna. Meni se često dešava, pogotovo kada sam u gradskom prevozu i kada pratim ove, što bi rekli, nekad ridžovane, a sada kontrolore sa sve ovom komunalnom policijom u pratnji. I u tom smislu često uhutim sebe kako pevušim, ja ratujem sam, dobro, kud jedan tu i drugi, bit će i više i čini mi se da nekako to sve više odziva ima. Kad već to pomenuh, za one koji nisu čuli, od 1. februara počinje da važi taj novi sistem naplate, tako da odlično smo razumeli da je poenta priče da se u stvari što više naplate vrši putem tih mesečnih karata umesto ovih dnevnih, jer su se to pokazale kao gubitak. S tim što oni koji su se u Beogradu vozili za 73 dinara u jednoj relaciji, od sat pa nadalje u buduće, mislim da je 90 dinara, 90 minuta važi, pa ako voli neki izvoli. Tako da do sad ste trčali, od sad ćete da letite ukoliko želite da završite nešto u dogledno vreme, a da pritom vodite računa o mogućnosti koju imate da biste finansirali svoj prevoz. Evo da, dobili smo lepu čestitku od Svetlane, kaže dragi snagaši, čestite vam novu godinu i želim dobro zdravlje, mnogo uspeha, berit ćete i sreće, da ste sve jači i glasniji i da vam entuzijazma nikad ne ponestane, pa to je otprilike ono što nam jedino ostaje, to je entuzijazam, pošto sve drugo fali. Ako gledamo realno. Da, evo tu nam je i borac Republike Srpske, veliki pozdrav, kako kaže, pomaže Bog, sestro, nama ne trebaju izbori, jer opet bi pobedili kao i do sada neprijatelji srpstva, jednostavno zato što srpski narod nije upućen u sve probleme, Srbi ne znaju ko je ko. Srbi zbog teške svakodnevice jedino veruju obećanjima, promjena je moguća jedino buntom, srpskom neposlušnošću, taj bunt bi trajao, ali bi tako pokazao i dokazao svim Srbima šta je istina. A na drugi način je samo propast, ako već nije
Znači bunt kojem bi se polako priključivali i ostali. A priključivali bi se sigurno jer bi čuli i drugu stranu priče koja bi im otvarala oči, ali na našu sve srpsku žalost nema ko da stane ispred naroda. Bojim se da nam se smišljeno razvodnjava nacionalni duh koji jedino može dovesti do preporoda srpstva, srpske zemlje i Srbina svakog ponaosob. I to jeste zabrinjavajuće i za mene ostao večiti fenomen upravo taj veliki vođa koji je potreban ako pojedinačno svi razumemo i osjećamo na kom bi pravcu trebali da postojimo. Nekako je zabrinjavajuće da uvek čekamo tog nekoga, ali nažalost ovo vreme nikako da izrodi tog jednog velikog koji će reći dosta je bilo, jel? Evo, Miću kaže, Gale, kratak pogled kroz prozor, ima šta da se vidi, iz pravca neba pada sneg, divota za praznike. Jeli? Nisam obratila pažnju, a moguće da je počelo da sneži, najavili su nešto za danas. Kako god, evo vidiš, nisam videla ovu prethodnu poruku, jesi poslao vezano za, da, poslanicu Srpskog patrijarha, pa kaže... Poglavar Srpske pravoslavne crkve Irine pozvaju božićnim poslanici vernike da u miru i ljubavi proslave Božić, upozorivši da je čovek danas više nego ikada u opasnosti da zameni Boga satanom, lažnim božanstvom i lažnim znanjem, a istinsku ljubav telesnom pohotom i nadmenošću življenja. A kad je čovečanstvo u istoriji kretalo tim putem, neminovno se nalazilo u predvorju svoje katastrofe i pred propašću svoje civilizacije, upozorio Irinej. Miću kaže, ima jedan u vlasti, a vav koji izbori Bog na nebu, a ja na zemlji, Beograd niz vodu, on u prošlost. Da, zanimljivo je da u svakom slučaju, Vladimir mi je poslao zanimljivi tagovi, Bog, naučnici, veliki prasak, slučajnost, astronomi, dosta toga. Hvala na tome, ne znam šta je prethodilo. Nešto mi čudno ovaj Skype radi, nikako da mi otvori početak poruke, nego sam kraj, pa onda ja moram da vraćam nešto, da tražim. Da, evo, Dušan kaže, preko TV-a nas rasrbljavaju i od naroda koji se rađaju i ginuo, ili smo napolju, ili skrajnuti kao moj Čačanin, Vladimir Dimitrijević i svi koji misle svojom glavom. Svako neka se drži svojih običaja, mi Srbi krsne slave i Božića. Nema svetla bez očinja vida niti slave do Božića. U Srbiji vlast se sprema za Evropsku uniju, crkva klizi ka uniji sa Latinima. Zato nek vama u Srbiji i nam u rasijanju sam Bog pomogne da ne otpadnemo i propadnemo, kaže Dušan Petronijević iz Detroita. Dobro veče. Halo? Halo. Dobro veče, pomaže Bog. Bog pomoga. Kako ste, Nado? I sretna nova kalendarska internacionalna nova godina. Takođe, sve najbolje. Svako dobro da napredujemo, odnosno da naš radio i pokret patriotski napreduje. Vidno i brzo u ovoj 2015. godini i da postignemo par glavne ciljeve, ako ne sve. Ovako, ja sam htjela da se uključim u diskusiju oko običaja, proslava i naših praznika i među najvećima Božića. Hoću da kažem da u vezi diskusije vaše slušateljke Jace, ona je vrlo dobro sve uočila što je ispričala. Ja moram da kažem da drugi program RTS-a ima ponekad, uglavnom ja pogledam emisije koje se odnose na kulturu, prosvetu i imaju takozvani obrazovni program i novosti nauke i tehnike, tako da eto, taj kanal ne brišem automatski, nego pogledam šta ima ponekad ako stignem na repertuaru, pa obratim pažnju na određene emisije. I desilo se da sam baš pogledala ovu emisiju o kojoj je pričala vaša slušateljka Jaca, i gledala sam je cijelu, skoro cijelu. Nisam se baš u prvom početku uključila. Tema je bila običaj, odnosno istorijat stvaranja, postojanja i
Deda Mraza, pa onda njegovo poreklo poče od Svetog Nikole pa nadalje. I to je sve onako objašnjavano uz pratnju, znači komentalno je bila ta pratnja objašnjenja uz slike. Mm-hmm. I to su dobro oni radili, međutim ima tu finesa koje je ona odlično uočila, a koje ja mogu da potvrdim, tačno je da oni uzimaju činjenice, znači iz arhiva, iz materijala, iz običaja raznih naroda. Znači pošli su od tog turskog grada koji se nalazi u Antaliji, gde je i hram dan danas Svetog Nikole, gde je Sveti Nikola ustoličen kao arhijepiskop. I od prvog momenta kako je on uopšte počeo da se slavi kao darodavac za određeni praznik Božića i tako dalje, i sve to tačno. Odnosno, mislim da je verodostojno s obzirom na i ranije što sam čitala i slušala o tome. Međutim, oni su pratili to kako se Deda Mraz pojavljuje u skandinavskim zemljama, u Americi, u Engleskoj, u Holandiji i tako dalje, uz propratne slike. I u Nemačkoj, i kako je Deda Mraz dobijao čak i ženske oblike, takozvanu vilu u Nemačkoj, kad je počeo luteranski pokret, znači kad je luteranska crkva formirana i protestantska, onda da bi se distancirali od katolika, oni su umjesto Deda Mraza vila Kristen je delila poklone deci i tako dalje, i pa onda su išli dalje dalje sve u istoriju kako je u savremenijem dobu Deda Mraz ponovo ustoličen, pa čak u Sovjetskom savezu i tako dalje i tako dalje. Međutim, ono što je vrlo bitno uočiti, to je da oni idu jednim finim spinovanjem, da uopšte nije važno, nije bitno kako ko slavi, znači i proturaju uglavnom na zapadnjačke modele potrošačkog društva, slavljenja, ono da kaže čovjek bezosećajno, jer kod njih i deca kad primaju te poklone, kad traže i tako dalje, akcenat je na materijalnom. Znači akcenat je da se dobije što bolji, što lepši, što željeniji poklon, da to donosi sreću. Mm-hmm. Međutim, kod nas u istočnoj religiji, znači u pravoslavlju, akcenat nije toliko na materijalnom koliko na ljubavi, na pažnji i na osjećanju dobrote, pripadnosti nečem i tako dalje. Tako da kod nas nije, bar ja koliko sam susretala i čitala i gledala, nije najvažnije šta se dobija kao poklon povodom nekog praznika ili bilo čega, ili specijalno za Božić. Dovoljno je bio recimo neki kolačić, šljive, kruške suve, nešto tako sitno, ali mnogo je važnija bila pažnja i dobrota i zahvalnost onoga ko to prima, jer se tako formira zajednica, znači osjećanje pripadnosti, zajedništva, uzajamne pomoći, ljubavi i tako dalje. A ono što je spin u tome je kao kod, evo sad ću da napravim paralelu, kao kod gej populacije. Znači, važno je prihvatiti da je poklanjanje materijalno uživanje, i u pozadini toga je razvijanje potrošačkog mentaliteta i divljenja, obožavanja stvari. Znači, ako nešto posjeduješ, onda si time bolji, uspešniji, veći u društvu, kako da, i to se kod dece od malena razvija. Znači, razvija se to da je imati skoro isto što i biti.
Da, tako je. To je ono što je taj neki fini spin. A to se ide na nekom nivou kao kod gej populacije. Znači, sad nam se preko tih slika, uz propratne komentare, uz te šarolike slike, gde dominira lepota, ne znam, privlačnost, sve ono, atrakcija, da se prihvati, prvo da se to sve prihvati kao normalno, trošiti što više, kupovati i beznačajne stvari, samo kupovati, trošiti, grabiti, odnosno dobijati što više tih stvari, pa onda kad se to prihvati, onda, znači da se to toleriše, pa se onda to prihvati kao normalno. To je način kao života, tako je. Prihvatite geja kao posle normalno, prvo ga to ležete, pa ga onda prihvatite kao normalno, a onda tek dolazi nametanje i robovanje tome. Mm-hmm. To ja mogu da vidim kao jednu gradaciju. Međutim, uopšte ne smatram, ja izuzetno stvarno sam dosta stvari dobrih videla i poštujem, mislim, takve programe na RTS-u, ali osjećam da počinju da na fini način ono uvrću na spinuju na potrošnju, na internacionalizam, na to što da se to više ujednačim, da ceo svet bude jedna bezlična masa, onako potrošna, potrošački orijentisana prema materijalnim dobrima i vrlo malo se... Upravo ste značajnu stvar rekli, to se vezuje i za ono što sam pomenula, ako prođete Beogradom, ovim tržnim centrima, što verujem da je slučaj i u ostalim gradovima gde su ti veći tržni centri, znači svuda ćete vidjeti isključivo Deda Mraza i gomilu poklona ispod jelke, jel tako? Da. A tržni centar sam po sebi jeste simbol potrošačkog društva, znači tako da to je nekako neminovno vezano jedno za drugo. Ali tu postoji još jedna stvar koja je mnogo važna, koju nekako, čini mi se, nismo pomenuli. Od relativno skoro, možda unazad 2 godine, ako se ne varam, ili godinu, nisam sigurna, primjera radi u Sjedinjenim Američkim Državama, nemate više čestitke koje kažu Merry Christmas, ono što je bio njihov zaštitni znak. To je zabranjeno zato što se smatra da vređa verska osjećanja drugih ljudi. I sada možete vidjeti samo Happy Holiday. Da, kao kod nas što se sad povlači, pa vidite i na medijima velikim, to kažu srećni praznici, mislim. Tako je. Meni je praznik moj rođendan, na primjer. Da. Počinje, to je ta obezličavanje, ujednačavanje, da kažem jedno nivelisanje i utapanje u neku sveopštu masu, onako bezličnu, koju je samo bitno da bitiše radi bitisanja, i da postoji radi nekog postojanja, odnosno zna se da se to ciljano upravlja, da se pravi taj svetski poredak u kome su samo bitni potrošači i potrošnja, da se upravlja svim i svačim i da se nikakva individualnost, a naročito posebnost u nacionalnom i verskom smislu ne ističe, nego sad smo u fazi da se to malo po malo potiskuje, ravna, znači utapa u druge i neprimetno da svi isto slavimo, da ne kažem isto mislimo i na isti način sve slavimo. Ja se sjećam da recimo kod moje bake kakva jelka, to ne postoji jelka da se kiti kod nas. Nikada, evo kod mojih u Žarku nikad se nije kitila jelka kod dede i babe. To je komunistički običaj, to je uveo Tito. Ali Nado, samo još jedna stvar, evo to što ste pomenuli, meni je jako zanimljivo kad se uvek pomene ta priča kod potrošačkog društva. Davno, negde kad sam ja bila klinka, možda 20 godina sam imala, pa me tada interesovao Matori Rockefeller, pošto je on tad nešto bio ekstremno zastupljen u razgovorima, barem nas, ono, studentarije tog doba. I jednu rečenicu sam često ponavljala tada, koja se danas pokazuje kao zlatno pravilo. On je rekao, jeli, a to je njegova čuvena rečenica koja glasi: ukoliko želite da budete bogati, onda prodajte ljudima ono što im treba. A ukoliko želite da budete Rockefeller, onda morate da prodajete ljudima ono što im ne treba.
Da. A Jevreji imaju jednu izreku koja kaže, ali to se oni samo između sebe to šire, znači, ko kupuje ono što mu ne treba, prodavaće ono što mu treba. Tako je. Prema tome, to su te finese koje oni imaju u zatvorenom krugu, da naravno jedna pravila, jedno ponašanje važi za njih, a drugo za sve ostale. Tako da o tome je izlišno govoriti, nego samo mi moramo da se osvestimo. Ja sam recimo kroz tu emisiju videla da se i različiti simboli, to sa kukastim krstom ispod jelke i to, da se sve to protura kao normalno. Znači, a nama se plasira da mi to tolerišemo. Nema nikakve, ako je za njih praznik radosti, a uopšte ne verujem u to, pošto tako ga plasiraju, znači ne može da bude u kontekstu sa kukastim krstom, razumete? Znači, ali oni to plasiraju ciljano, da se to istoleriše, da bi se napravila nekakva uravnilovka, odnosno jednostavno to je fabrikacija za brisanje memorije, za brisanje sive mase, da se sve je dozvoljeno, sve je dopušteno samo u realizaciji tog jednog cilja. Ali pa na kraju kako bi globalizacija mogla da prođe upravo na ovaj način, ukoliko taj kukasti krst, simbol nacističke Nemačke, ne bude prihvaćen od strane ljudi kao nešto normalno. Jer razlika između nacističkog programa, nacističke partije Nemačke i globalizma je u naslovu i to je sve. Da, apsolutno, samo je, znači, formalna, a stvarne razlike uopšte ne postoji. Pa upravo. Da, apsolutno je to tačno. Ovo sam još htjela da kažem, oni to rade, a šta mi da radimo? Ja uvijek tu postavljam to. Imam ja predlog. Ajde, evo, nešto što mislim da nama fali. Srbi su inače jako podložan narod. Možemo mi sad da pričamo o sebi. Podložan uticajima, radim. Tako je. Mi smo jako dobri, tu nema priče, vrlo smo emotivni i mnogo, uopšte sama slovenska duša tog tipa je takva. Više idemo emocijom nego racijom, jel? E sad, sa druge strane, mnogo puta i reagujemo na prvu loptu, ne razmišljajući o posledicama. To je nekako svojstveno našem narodu i pošto smo takvi kakvi jesmo, onda naravno budemo vrlo često podloženi upravo tim nekim uticajima gde se nama učini da je to nešto bolje. I skloni smo čak i da omalovažavamo svoje i običaje i ljude i tako dalje. Ili da potiskujemo, ono, nećemo baš da ističemo uvek. Pa, da, zato što... Pustamo da drugi, eto, kao dobri gostoljubivi ljudi, pustamo da drugi imaju prednost. Tako je. Ali to je vrlo značajno zato što mi jesmo u stvari stari narod i onda, pošto smo od toga negde svesni, onda imamo tu jednu crtu, ne želim da ulazim, jel, sa tobom u tu vrstu takmičenja, jer nemam potrebu. To me nekako podsjeća, ja uvek idem na onu varijantu, imala sam jednu komšinicu koja je došla negde s juga Srbije u Beograd. I kad sam ja rekla, šta je to toliko važno u Beogradu kad svi žele u Beograd? A ona je rekla, pa što ti iz Beograda ne ideš za New York? To bi bilo prirodno. I mislim, sad šalim se na tu temu, ali suštinski to je to. Obično ljudi koji dođu sa strane u Beograd imaju potrebu da nešto dokazuju da su Beograđani, što Beograđani nikad ne čine. Pa u tom smislu, govoreći Srbi kao stari narod, nemaju potrebu da nekom objašnjavaju koliko su oni stari narod, što je očigledno greška. I stalno se ugledamo na druge, umjesto da se ugledamo na sebe. Da, vreme je da to prestane. Jer ja gledam, recimo, i danas mi pričamo, pa kažemo, mi ne slavimo ovu novu godinu, mi slavimo pravoslavnu novu godinu, mi ovo, mi ono, i tako dalje. Ali ponovo je tu, barem kako ja doživljavam to, nekakvo upoređivanje. I dokle god postoji upoređivanje, onda mi ne postojimo. Jer zašto bismo se upoređivali? Ne razumem. Da. Ja poštujem svoje, ja volim svoje i ja ću to da stavim u prvi plan. To ne umanjuje, tako je, tako je, ne umanjuje nikoga. Znači, to je nešto što mislim da je najveći problem u Srbiji, što ljudi stalno nešto upoređuju. Umesto da kažu, alo, to je tvoja stvar i zaista poštujem, ali ovo je moje. Ne mogu da poštujem tebe više od sebe.
Da, da, ali pitanje je sad savremenosti. Kako ćete biti u društvu savremeni TZV, ma lako, pa zašto? TZV, ostalo da ne nabrajam, ako recimo ne prihvatite moderne trendove. Mislim, to je isto jedan spin tog globalizma. Znači, da svi budemo u modernim trendovima, da potisnemo staro, pa ja da potisnemo običaje i da budemo moderni ljudi. To znači, pobacamo naše stare pesme, ajmo sad svi da... Ma ne mora, zašto? Pa, ali zašto? Evo, jedan od najvećih hitova neke, ove, da kažemo, rock scene sada, ako postoji kao takva u Srbiji, Van Gogh je napravio Ludo luda, mi znamo da je to tekst, jeli, jedne ozbiljne pesme, nije to on napisao kao tekst. Da. Znači, u tom smislu, i vrlo je prošla pesma, trenutno je bila hit, i to broj jedan. Tako da, nije tačno da ako se ponudi na pravi način, nije tačno da naši mlađi to neće prihvatiti i neće uopšte razumeti to kao staro. Da nego bude će... kao neka moderna obrada, jel? Pa upravo tako. Ali evo, pogledajte, recimo, ja sam negde gledala, bila je nekakva modna revija gde su prekrojene srpske nošnje. Koje su neverovatnu cenu postigle na svetskom tržištu. Da. Pa... naš jelek koji je u modernom izdanju prodat u ne znam kojim sve radnjama, poznatim, svetskim i tako dalje, pa ne može niko da me ubedi da ako se prilagodi modernom tržištu da nećemo napraviti, da zaštitimo svoje ime, svoj brend, ako je to već potreba ovog 21. veka, evo, a da budemo prepoznatljivi, autentični. Da. Evo Sirogojna, na primjer, šta su uradili? Posebna priča. Oni su posebna priča i ja, samo mi je žao što ja sad njega više ne vidim u onom izvornom obliku. Ne znam šta se desilo, ali bi jako volela da ga vidim. Bar ne vidim ga u Beogradu, možda ne radi za inostranstvo, ne znam. Ne znam, evo, ja još uvijek imam jednu jaknu njihovu, vunenu iz dobrih, tamo negde 80-ih godina, još je u životu, još je dobro. Da. Znači, to treba naše specifično da ističemo, da ga obradimo, kao recimo muziku staru u novoj obradi i treba na neki način da nađemo, da se izborimo sa ovim potapanjem naše individualnosti, ispiranja mozga, da jednostavno nismo mi manje savremeni ukoliko poštujemo našu tradiciju, običaje, veru, međusobni odnos u familiji, u široj zajednici i tako dalje. Mi nismo tu manje savremeni. Savremeni čovek se može izraziti kroz svoje delovanje u poslu, u društvu, u kreaciji, mislim, upravo makar to bila i modna kreacija, a ne samo inovacija u tehnici rada. Pa da ne pričam koliko je naših ljudi, bar u moje struci, koliko znam, po svetu, ja sam bila, donelo dosta tehnološkog napretka i dosta inovacija, su poklonjeni belome svetu. Znam čoveka koji je u Australiji fantastičan jedan patent dao po kome policija može da jako brzo u DNK otkrije neke stvari, tako dalje. Prema tome, mislim, ne bi to umanjilo našu savremenost ukoliko se držimo onoga što jesmo. Samo ne znam kako, evo, ja recimo u mojoj kući ne mogu ponekad da ubedim, mada što kažem, već sam dosta potrošila i vremena i nerava i ubeđivanja i svega, ali opet nekako ostanu neki džepovi. Vrlo moćna je ta industrija, oni su jako ozbiljni. Sad sam se raspričala puno, možda neko čeka, ali samo da vam kažem, mislim, ja imam jednu molbu, ne znam da li vidim da se Dragana vi bavite više praktičnim problemima i ja sam za to, ali to ću uputiti Milenu. Ne gledam uopšte serije, nego sam jednom slučajno došla u kuću, u goste i onda sam bila prinuđena, ne mogu ja sad tu da gasim televizor. I bio je Sulejman Veličanstveni. Znate kako oni prikazuju Danak u krvi? Deca su sama pošla za turskim vojnicima.
i sama su došla, prošla kroz sve muke peške da bi postali janičari. To se vidi u seriji. Ja bi molila Milana da specijalno tu vladavinu tog krvoloka obradi i da specijalno obrati pažnju na taj danak u krvi. Ja mogu da kažem da je taj dečko koji se u toj seriji zove Rustem, kažu da, za njega da je iz Butmira, a ja mislim da je Butmir u Hrvatskoj, i da je odgajivač svinja njegov otac bio i da je on sam se priključio, znači, turskoj vojsci, idući peške za njom da bi postao janičar i ne znam šta je sve tamo. To su takvi spinovi, to su takve ludorije. Mi moramo i to naša deca gledaju i oni, pošto vrlo površno i malo u školi uče, a niko ih i ne tera da znaju stvarno činjenice, nego samo da daju odgovor prihvatljiv. Ma naravno, sve je to slatko, jel, po seriji. I to treba obraditi specijalno za našu omladinu, za naše potomstvo, jer mi prirodom ćemo ovakvi kakvi smo, jeli po prirodi stvari, otići s ovog sveta, pitanje šta ćemo ostaviti i da li će i biti ikoga da prenese baklju dalje ako se ovako nastavi sa Da, evo i ja ću preniti Milanu to što ste rekli, pa svakako. Kažem to slučajno, ja ne mogu u tuđoj kući da gasim televizor, to sam videla, to me strašno pogodilo, ceo dan sam bila posle na raspoloženju. Jer vidite, ta dečica koja to gledaju i žene, oni misle da je to stvarno tako bilo kako je u filmu, gledajući tu horvatsku bajku koja slavi našega krvnika, a ovi mu se naši dive. To znam, doživala sam da mi neko kaže da ima istorijske činjenice. Što se tiče ovoga, upravo ste usto poredite sa ovim raznim telenorom i tako dalje, ali ovde je još gora situacija. Znate što je gora situacija da oni daju sad privatnicima da prodaju struju? Prvo, ja bih postavila pitanje čiju struju ti ljudi prodaju? I oni proizvode tu struju ovde u Srbiji ili uvoze? Drugo, ja koja sam korisnik energetskog sistema više decenija, ja sam na jedan način i učestvovala u tome, na taj način što sam recimo dobro, redovno plaćala, to nije bitno, nego mi kad smo pravili kuću, mi smo provodili vod, pa sam ja kupila brojilo, pa sve mi to oduzela distribuciju i sve to njeno. Sad ona dozvoljava nekom privatniku da koristi sve vodove, sve kapacitete koje distribucija ima, tu dolaze još transformatori, međustanice, mnogo, mnogo stvari. I sad će neko da mi kaže da Obradović to ustupa za džabe ili u nekom poštenom dilu, ne verujem da on to radi naravno sam, da je tu cela grupa koja se debelo ugrađuje, to je korupcija najvišeg nivoa. Ma kako da ne, jasno nam je to, evo tek ćemo da vidimo do koje mere će to da ode. Dozvolite, kako može privatnik da ponudi meni jeftiniju struju od distribucije, ukoliko on sam proizvodi struju, ukoliko koristi zakupljene kapacitete? Ma nema šanse da će vam ponuditi jeftinije, pa oni su i rekli da neće ići ispod te neke cene, tako da može biti samo skuplja. A plus, zašto, ja sasvim je meni jasno... Ali to će biti opravdanje i da se pa, da bi mogli da podižu cenu struje. Oni uvode to da bi mogli da namaknu sebi i svojim strankama finansijske sredstva za izdržavanje. Naravno, i da bi mogli, i da bi opravdano podigli cenu struje, to je jasno. A to je taj deo partijske korupcije, mislim. Apsolutno, mislim, opravdano, ja ovo sad nemam naravno činjenice i podatke, ali logika govori to. Da, hvala vam. Toliko, ja vas pozdravljam, nadam se da ćemo se čuti i Dragana vama lično i naravno svim snagašima i svim našim slušalcima srećnu novu godinu, ovu kalendarsku, zvaničnu, internacionalnu, kako je mi zovemo u kući. Hvala vam takođe. Da, evo, onako malo smo duže pričali, ali svakako i više smo tema dotakli, a sigurno značajnih. Na kraju balade sve se svodi na kraju opet na onu priču koliko šta košta i prema tome se
sve i odvija, ali evo, zanimljivo je u samom tekstu o božičnoj poslanici patrijarha Irineja. Kaže, što je manje vere u Boga, to je sve manje ljubavi u ljudskim odnosima, sve je manje istinske ljubavi u braku, porodici, društvu, to sve više među ljudima i ljudima caruje lažna ljubav i samoljublje, poručio Irinej. A, kaže, dodao da je ljudsko biće po prirodi stvoreno za ljubav. Takođe istakao i da je Božić dan u kojem je Bog postao čovek da bi ljudi postali bogovi po blagodeti. Božić je dan otkrivanja večne istine, otkrivanja večne istine o Bogu, čoveku i svetu. Božić je dan u kojem se sjedinilo nebo i zemlje, u kojem je zasijala svetla večna svetlost bogospoznanja. Patrijarh Irine je dodao i da se na Božić otkrivaju i daruju tri osnovne svetinje ljudskog i sveukupnog postojanja, svetinja oca i očinstva, svetinja majke i materinstva, svetinja deteta i detinjstva. Upravo zato, kako je istakao, crkva pred Božić slavi detince, materice i očeve. Poglavar Srpske pravoslavne crkve Božićnu poslanicu završio je rečima: "Mir Boži, Hristos se rodi, blagoslovena nova 2015. godina." E sad, ako već imamo očeve, jeli, oci, jeli, materice i detinci, jasno je kako to nema veze sa onim što nam stiže kao ideologija LGBT zajednice. Evo, Mićo mi je poslao, kaže, da se nadovežem na Čika Drugančetovu priču o načinu kako se po starim... sad ne znam šta je ovo... Narodne svetkovine, da, nešto si mi ovde pobrkao, kaže, danas je Tucin dan, odnosno šta smete da radite. Tucin dan je narodni praznik koji pada 5. januara, dva dana pred Božić, odnosno dan pred Badnji dan. Tog dana se kolje i redi pečenica za Božić. Nekada se pečenica tukla, ubijala krupicom soli, kasnije ušicama od sekire, pa se onda ubijeno ili ošamućeno prasi ili jagnje klalo i redilo. Zato je ovaj dan nazvan Tucin dan. Za pečenicu se obično kolje prasi ili jagnje, uz to neko još kolje i priprema pečenu ćurku, gusku ili kokoš. Običaj vezan za klanje pečenica ostaje verovatno iz stranih ili starih mnogobožičkih vremena, vezan za žrtveno prinošenje. Jel, crkva je ga je prihvatila i blagoslovila, jer posle božičnog posta koji traje 6 nedelja, jača hrana dobro dođe, pogotovo što su tada izuzetno jaki mrazevi i zime. Na Tucin dan, po narodnom verovanju, decu ne valja tući, jer će cele godine biti nevaljala i bolovaće od čireva. E, slušaj, to smo koristili i ko klinci maksimalno, toga se sećam, znači, kad je taj dan, nemoj slučajno, i onda koristimo najbezobrazniji mogući način. A evo, sad deca imaju ta prava, pa će moći da prijavljuju roditelji svaki dan, znači, zanimljivo. A vidi, taj jedan dan u godini smo koristili na taj način da budemo maksimalno bezobrazni, i iako smo znali da će već sutradan da bude, sad da ti objasnim za ono juče. Evo i Aleksandra klima glavom. Ali tako je bilo zaista, i evo vidiš, došli smo sada u neko čudno vreme, 2015. kad će donositi zakone da će deca moći normalno da prijavljuju roditelje upravo na ovako jedan čudan način. Da, srbin.info, šta je objavio, kaže, banda lopovska, Deda Mraz protestuje ispred vlade Srbije. Nisam znala za to. Evo, internetom već par dana kruži snimak u kome za sada nepoznata osoba u kostimu Deda Mraza protestuje ispred vlade Srbije, držeći transparent na kome piše: banda, ukrili ste deci poklone. A, drage moje, već duže vreme neko iz ove zgrade vas stalno laže i krade. To više tako neće moći i ništa se ne bojte, da Deda Mraz uz vas, kaže on na početku snimka, i potom odlazi ispred zgrade vlade u Nemanjinu 11. Tu je potom rešio da se prošeta malo visoko držeći transparent, a Mića kaže i Deda Mraz je već shvatio da nas vode lopovi, a mi još uvijek ćutimo. Želim nam još puno ovako umnih Deda Mrazova, može i poneka mlađa bakica Mrazica. Srbin.info, takođe, evo, Irine iz Srbije, ostanite na Kosovu i Metohiji. Patrijar Srpske pravoslavne crkve Irine pozvao je danas u božičnoj poslanici na mir, opraštanje, ljubav, a Srbima na Kosovu i Metohiji poručio da tamo ostanu da žive. I ovog Božića smo zajedno sa svojim braćom i sestrama na Kosovu i Metohiji, poručujemo im da ostanu da žive na Kosovu sa svojim svetinjama, naveo je patrijarh u poslanici koji je pročitao u Patrijaršiji Srpske pravoslavne crkve.
Naglasio je da se u godini koja dolazi moli da bude manje nemira, a više mira, manje mržnje, više ljubavi i sve ono što sam već pomenula. Evo, kaže, mi ćemo mudro zbori naš patrijarh, tako mi Boga, tako mi unučića. A Newsnet, kao smeha, malo uvek dobar lek, Srbija prva u regionu ušla u novu godinu, to sam videla i suze su mi pošle od smeha. Dakle, Srbija je prethodne noći prva od svih zemalja regiona ušla u 2015. godinu, još jednom pokazaši da je regionalni lider u svemu. Srbija je u novu godinu ušla pre svih ostalih okolnih zemalja i to ne samo astronomski gledano. Nova godina je, naime, u Srbiju stigla čak i pre nego u zemljama koje su istočnije od nje, kao što su Rumunija i Bugarska. Dakle, povodom ubedljive pobede Srbije nad ostalim zemljama prilikom ulaska u 2015. godinu oglasio se i premijer Aleksandar Vučić na vanrednoj konferenciji za štampu. Već krajem 2014. imali smo nagoveštaje da ćemo prvi u regionu ući u novu godinu, ali nismo bili potpuno sigurni, pa smo sačekali ishod kako bismo izašli u javnost sa informacijama. Srbija je prva ušla u novu godinu, čime smo dokazali da naša zemlja drži datu reči i ispunjava svoje obećanja, naveo je Vučić. Komentarišući prvi veliki uspeh Srbije u 2015. godini, Aleksandar Vučić je rekao da bukvalno svi podržavaju i pozdravljaju ulazak Srbije u ciklus od novih 365 dana. Ovaj podvig Srbije sa odobravanjem su dočekali svi, od MMF-a i Svetske banke, preko Evropskog parlamenta i NASA, pa do Astronomskog društva Ruđer Bošković. To je najbolji dokaz da smo na dobrom putu, rekao je srpski premijer i ocenio da Srbija treba da iskoristi zalet koji je uhvatila i prvo uđe u predstojeće božićne praznike. Prvi po obećanjima, ali i lažima, reče Mićo, kako god, ne bi, šta bi bili bez njuza, mislim, da nas nasmeje, ali zanimljivo mi je, pretpostavljam da ste već svi videli to, a to je bila ona, jedan od njihovih tekstova, ono kaže 14 fotografija koje nikako ne mogu da se učitaju i jedna koja može. I pogledajte, nađite to pod tim nazivom, baš 14 fotografija, kucajte, sigurno ćete naći i vidjet ćete koje sve ne možete da otvorite. Onako vidite na onu varijantu next, ispod vam je tekst fotografije koju ne otvarate i onu koju otvorite očekivano, ali svakako sjajno urađeno. Dakle, s obzirom da idu neki mirni, lepi dani, u smislu sutra je badnji dan i badnje veče, a onda ide lep Božić i tamo već ide prvi, drugi, treći dan, kako volimo da se onda i družimo i posećujemo. Ja vam želim, naravno, pre svega mir u kući i puno sreće. Kao preporuku, kada ostanete onako u toplom domu sa porodicom, umesto televizije, najtoplije preporučujem, imate i na YouTube-u za sve nas koji koristimo internet, dobro poznata stvar, pa možete tamo pronaći ruske filmove sa srpskim titlom za one koji nisu učili nikad ruski, eto prilike da malo nešto krenu s učenjem, eventualno za one koji su učili kao ja da obnove poznavanje jezika. Zaista preporučujem, prvo iz razloga što mislim na igrane filmove, kad hoćete razbibrigo neku, ne mislim na dokumentarne. Zato što pre svega odmorit ćete i oči, i uši, i um, i sve od one hollywoodske produkcije koja se ne bavi nikad suštinom, nego samo efektima. A drugo, ima zanimljivih, lepih priča i dobrih filmova, uključujući i apsolutno modern ruski film koji je tekako dobar. Ja odgledala jerki par komada sad za vreme ovih praznika i prosto se očistila od gluposti koje nam serviraju u nekim drugim elementima. Evo, Aleksandra je našla 14 fotografija koje ne žele da se otvori, nemoguće u stvari učitati, pa zaista je dobar ovaj ispod tekst. Tako vam i preporučujem da u ovo vreme praznika, kada budete sa porodicom, pa kad ovako, Bogu hvala, kad je nešto na stolu, pa se najedete, pa odmarate, ukoliko želite pogledati neki dobar film, imate ruski sa srpskim prevodom, pa možete da ogledate baš dobre filmove. I za mlađe uvek toplo preporučujemo one lepe ruske bajke, bar su meni ispunjavale detinjstvo na jedan sjajan način i zaista i dalje vrede i čak i u modernoj varijanti urađene, a imate ih, kažem, opet, samo ukucajte tako i naći ćete.
Mićo je dodao još jednu snjuza, zbog čestih štrajkova žele da postanu nastavnici kad porastu, mislim to su đaci, jel? Cela Srbija, da, većina dece želi da postanu nastavnici kad porastu, rezultat je istraživanje koje je sprovedeno među učenicima osnovnih i srednjih škola u Srbiji. Prema agenciji Profaktor Plus koja je vršila istraživanje, oko 85% đaka u Srbiji ima nove idole, a to su nastavnici. Oduvek sam imala želju da kada porastem postanem doktorka jer sam čula da oni dosta zarađuju i van redovnog posla, to jest često čujem roditelje kako kažu ovi doktori zgrću samo takve pare ucenjivanjem. Međutim, čini mi se da doktori nisu više aktuelni, nekako su se primirili pa su moji novi heroji postali nastavnici. Sve što treba je da se pojaviš u školi, eventualno držiš čas od pola sata, najgore što može ti se desi je da izađeš na ulicu i vičeš protiv loših čika koje vode zemlju, kaže za nju Nađa Marković. Kinuću istinu. Eto istine, viš da sam kinula. Ja se izvinjavam, prosto je tako. Ne može se našaliti s ovim njuzom. Kako god imate čitav tekst, ja sam za to i toplo preporučujem. Kažem uvek prosto za razbi brigu dobra stvar. Evo kaže, hoću ja da budem makar učitelj, reče Mićo. Evo, danas negde sam postavila kao temu upravo ono što je nedostatak Srbije. Nismo nešto se dotakli toga, govorili smo i o ovim tortama. Dobro, jelki kao božićnom ukrasu, neka zamena je tu nastala. E sad, ono što je mene jako zabrinulo jeste upravo taj nedostatak kreativnosti, odnosno stvaralačke moći koja je definitivno pokretačka sila. Kada to izostane, a što jeste slučaj, možda i čini mi se ne da je nema među mladima i nadam se da ću to dokazati negde nakon naše nove godine jednom novom emisijom na Radio Snaga naroda, ali kažem, ajde, kad budemo uradili kako treba, onda ćemo je i najaviti, gde ćemo pokazati da ima jako kreativnog mladog sveta koje prosto nema prostor našim medijima i daćemo im šansu ovde da pokažu koliko su talentovani, koliko su razumni, koliko zaista shvataju u kom se trenutku nalaze, a nažalost, kažem, ne mogu to da iskažu kroz svoju umetnost na našim medijima, zato što je zaokupirana priča oko ove grand produkcije i evo što pomenu malo pre Nade Sulejmana Veličanstvenog i koje kakvih tih likova. I u tom smislu, eto, imali smo priliku da vidimo ponovo paradu kiča i ludila, ali svi ti fansi obučeni nisu imali da ponude ni jednu svoju pesmu, nego su nas onako dobro bombardovali par sati isključivo sa nekom starom narodnom muzikom, što govori u prilog tome da ta njihova takozvana grand produkcija ili koja god u zadnje vreme apsolutno ne radi ništa osim što truje našu omladinu nikakvim kvalitetom pesama i muzike, pa je onda normalno i ne nude u novogodišnji noći jer znaju da ljudi uz to sigurno ne mogu da se provesele. Kako god, imali smo, nažalost, nepriliku da samo to imamo na našim TV kanalima, jako loš nekakav filmski program koji su izabrali i naravno sve ostalo je bilo podređeno kome drugom nego gospodaru vremena u Srbiji. Sve vesti su bile obojene tom pričom, što dokazuje i ova priča iz njuza da je Srbija prvo ušla u novu godinu. Sa željom da mi provedemo lepo naše praznike koje upravo slede, a sigurno, kažem, u miru i u krugu porodice kako i dolikuje. Ja vam želim ugodno badnje veče i badnji dan. Srećan Božić. Da, bit će vremena kad ću moći da kažem Hristos se rodi, ali do tada uživajte, budite uz jedini svetli trenutak našeg medijskog prostora, to je Radio Snaga naroda. Aleksandra Arsović ostaće i u okupacionoj hronici koja kreće od 19 časova, ali tako, Dijana Milošević. Ja sam Dragana Kukrić, ovo je bilo prvo izdanje Srbije zemlje čuda u ovoj novoj 2015. barem kalendarskoj.